Dobrodošli, Vision Go 58, znate ko je gost sigurno, tako da neću da mistifikujem, ali ću zato da prepustim Ivanu, pošto on uvek ima onako jedan lepu najavu za naše goste, pa me baš zanima šta je spremio za danas. Pa, za danas ovako, upravo si, ljudi su verovatno ispratili, dama je u pitanju, međutim, dama koja je ozbiljan šmekir i dama koja voli broj 46 i dama koja u zadnjem džepu džinse ima praćku. Jer može to tako da se kaže. Nina Stojanović, večeras u podcastu Vision Go. Dobro veče. 46 ok, Rosija, praćka, da. To nisam uspio da ukapiram. Pa nešto vezano sa tenisom, ili tako? Ima veze i sa tenisom i sa stavom i sa nastupom. Sam rekao da si ozbiljno šmeker i mangup, jel tako? Dobro, neću širiti temu. Ali da, volim motore. Volim i veliki sam fan Rosija. A i David je sredio Golijata jednim udacim iz praćke. Jedini. Tako da je to. I tu možemo da povučemo paralelu. Nina, dobrodošla. Prvo, hvala ti što si se odazvala. Najpre zato što ti pravo iz studija ideš malte na avion. Dakle, sutra u 6 je let već za Pariz, tako da znam kako je to teško i da se obično ljudi odmaraju ovo vreme, ali evo ti si našla vreme da dođeš, tako da baš ti hvala. Vidjet ćemo da te ne zadržavamo previše. Ali ćemo malo da se sad ovako ispričamo i onda obavezno da pročeskamo sa našim gledalcima koji su super, imamo najbolji gledalci na svetu i postavljaju super pitanja, mislim da su došla uglavnom ovako neka iza tebe, pa da krenemo. Ajde. Hoćemo sa titulom, čestitke na tituli. Hvala. Dublić. Da, Dublić. Dublić je pao sa Aleksandrom, tvoja druga dubla titula u karijeri i mislim da ti naravno jako draga pošto je u tom rodnom gradu. Jeste, Baš sam srećna zato što je to u Beogradu i mislim da ovaj turnir znači mnogo svim našim igračicama i jednostavno ne možeš da poželiš bolje, da osvojiš sa drugaricom iz tima iz Svetkup reprezentacije, tako da sam jako srećna što je to Aleksandra u pitanju i sigurno sam da nam nije poslednja. Čekaj, je li ovo sada najava da ćete nastaviti zajedno da igrate dubl ili... Pa sigurno, mislim da definitivno imamo vremena i budućnost je pred nama, tako da ako ne odmah naredni turnir, u budući ćemo se sigurno spajati ponovo. Da, ti si imala sa raznim partnerkama, si igrala finala i pravila rezultate dobre, ali ovo nekako deluje ti i Alex, to je nekako, to je jedan tim. Pa da, ona i ja se jako razumemo na terenu, mislim da je to baš ključ dubla. I obi imamo dosta energije, tako da vrlo se poklapamo i poznajemo se dobro na terenu, tako da definitivno mislim da ćemo igrati u buduće, a ja nisam tip koji će da zaključa. Ja volim da menjam, volim da vidim kako mi je sa drugima, da još uvek nisam pronašla, želim da testiram partnerke, da vidim kako nam se igre poklapaju, da se moja jaka agresivna igra više poklapa sa nekim koji igra malo više spina ili koji je samo aktivan na mreži i tako dalje. Sa Aleksandrom sam se za sada brzo poklopila i u ostalom igrale smo i na Fed kupovima mečeve u dubla i uvek smo pobeđivale, tako da... Ko zna, vidjet ćemo. U stvari ovako, ovo je zapravo neki dobar nastavak onoga što se dešavalo početkom godine u Australiji gde si ti došla do polufinala Grand Slema. Jeste. I od tada mislim da odigrala sam jedan možda meč od Australije u Majamiju sa istom partnerkom, sa Hrvaticom Darijom Jurak i od tada nisam igrala dubl, tako da mi je baš nedostajalo i imala sam ogromnu želju. Tako da od trenutka kad sam se dogovorila sa Aleksandrom, ja sam verovala da mi možemo da osvojimo. Jednostavno verujem u nas i kad se te energije poklope, mislim da stvarno nema limita za nas. Ubiste ove duginke u finalu? Ubismo ih, mnogo smo dobro igrali, stvarno. Bolje nego u polofinalu. Mislim, su Baboš i Zvonareva bili u polofinalu? Da, Baboš i Zvonareva i nekako je delovalo. Mislim, ja svaki meč ulazim stvarno fokusirano protiv koga god da igram. I očekivali smo, mislim, i Aleksandra i ja, jači meč. Međutim, mislim da smo mi toliko dobro igrali da nismo ni osetile njih, pogotovo u finalu, baš smo, znači, pokidali smo. Dobro, kada ste prošli ono četvrt finalu, u stvari meč taj break 10-8 je bilo, to je onako bilo napeto dosta. Pa da, ali ja... Da si nekako otvorila dizna. Da, ali opet nekako sam verovala, bila sam sigurna, uopšte se nisam previše razmišljala, samo sam, cilj mi je bio da uživam na terenu i verovala sam u pobedu i pobeda se ostvarila, tako da iz meča u meč smo dobijale više samopouzdanja, zato što i ona i ja nismo baš imali neki osjećaj pred turnir, zato što nismo trenirale, pričat ćemo o tome, ali drago mi jer stvarno ovo ti donosi samopouzdanje, tako da
baš je prijelo, pogotovo što je u Beogradu. Jedino što mi je žao što tribine nisu bile pune, međutim imali smo par karata koje smo mogli da damo našim, drugim, našim dragim ljudima, porodici, tako da su nas oni podržali. Bilo je sjajno. A kako gledaš na ovo? Je li ti ta pobeda u dublu sada uteha za loš rezultat u singlu ili ti je singl pokvario radost u dublu? Šta prevladalo ta dva? Možda ovo drugo, ali ne mogu da kažem da mi, da mi je pokvarilo, zašto svakako kad osvojiš turnir ne možeš se osjećati loše, ali bez obzira što sam osvojila dubl titulu, ja nisam ona presrećna, naravno, još mi baš sam sa trenerom to komentarisala i on kao, pa jesi srećna? Ja kažem, pa jesam, pa što si tako sa nešto tunjava, kao, ne osvaja se dubl titula svaki put. Ja a kažem, ti kao pa Petersen. Da, ne, kaže on meni kao, ti kao da ti to tek tako da osvojaš. Ja kažem, pa znam, nije lako osvojiti stvarno dubl, mislim, zaista nije lako, jer igraš sa mnogo dobrim igračicama, ali jednostavno za mene je single nešto totalno drugačije i ja vidim ogromnu razliku kada je titula u singlu i kada je titula u dublu, ali opet nije da ne vrednujem sad nešto manje, dubl znači mi naravno i mislim da, da ne može svako osvojiti tek tako dubl, ali single je moj fokus, tako da da, meč sa Peterson... Mogli bismo da komentarišemo. Ajde, kaži, mislim, zanima nas, naravno, u principu, da. Ona nije loša igračica, daleko od toga, super igračica, ali nekako, ne bi, mislim, bolja si i bila si favorit i nekako, mislim, šta se desilo zapravo? Izvini, molim te, prema što kreneš, jes, apsolutno, jes, bila si favorit, da. Ovaj, prema što kreneš od škaficu možda ti nisi... Ja ne pijem kafu, ne, ja ću samo vodu. Da. Piješ nešto drugo, jel, kafu ne? Da. Dobro. Ti ćeš kafu. Ja ću kafu, ja pijem samo kafu. Ajde, ti sad ispi rešete u singlu. Rebeka Peterson, dakle, tu smo stali. U stvari, da, kada imaš i takav na kraju krajeva pritisak gde, eto, na svojim si praktično terenima, gde ti je poznata atmosfera, gde ti je dobar ambijent, gde sve funkcioniše kako bi trebalo, ipak je nešto drugo bilo u pitanju. Drugačije, je li tako? Bilo je nešto drugo u pitanju, samo što ja ne volim puno da pričam o tome, ali sa vama je sve opušteno, pa ću reći. Pitanje je bila povreda i igrala sam sa rupturom čitav turnir, tako da je to bilo jako opasno, ali naravno sve išla sam na svoju odgovornost. Ljudi su mi savjetovali da ne igram i otkazala sam i Rim, otkazala sam i Strasbourg, čak naredne nedelje, pre vremena, zbog povrede. U pitanju je noga i u pitanju je stara povreda koja se desila u Miami još kad sam trebala da izađem protiv Osake na teren. I nažalost, tri dana, ja sam sanirala tu povredu i onda tri dana pre turnira u Beogradu, 3-4 dana, desi se ruptura i ja nisam mogla da verujem. Ja sam rekla, moguće se ovo dešava, prvi turnir u Beogradu, toliko sam želju imala da igram, ali... Toliko mi je bilo teško da otkažem turnir i pogotovo da otkažem i dubl Aleksandri, jer pokušavali smo da se dogovaramo u prošlosti par puta i nismo se uklopile, rekao ne mogu stvarno, ajde da probam. I ja sam u stvari odmorila tih par dana pri turniru, ja sam bez treninga otišla na turnir. I naravno to psihički uopšte ne prija. Znači da ideš na meč bez... A da ne znaš šta će da se desi. Mislim, ja iskreno nisam imala neko samopouzdanje, što mislim da je normalno, jer imam velike očekivanja od sebe uvek, visoka očekivanja. I što ste vi rekli, ono, u Beogradu, ljudi očekuju, možda, vi kažete da sam ja favorit, ne znam, ja nikad sebe ne smatram za favoritom, ja se uvijek fokusiram, samo budem opuštena da igram svoju najbolju igru, međutim, u tom meču ja sam mogla, jedino što sam igrala je prvi set, i čak i to sam, što sam dobila, nisam baš igrala svoju neku igru, jer su uslovi bili prilično teški, duvo je vetar i tako dalje. I kiše mnogo bilo, da, padalo. I... Sporo, mislim, ono, ja nisam tip igrača koji voli spore uslove, ali sam se snašla nekako i dobijem taj prvi set i nakon toga ja nisam više mogla potrčim. I nisam htjela da predam meč jer nema šanse. Mene, ja ako predam meč, to znači da nešto stvarno nije u redu, ono da ne mogu da stojim na nozi. Ja sam se plašala da ako proklizam više, da ću nešto, da će da pukne više i toliko sam se opteretila i počela sam da mislim samo na povredu i ništa, pokušavala sam da brzam, da završim poen u tri udarca, što je jako teško na šljaci protiv igračice kao što je Peterson, jer je njena igra totalno
drugačija od moje i mnogo se dobro brani i stvarno treba da zaradiš svaki poen, međutim ona je kasnije dobila i na samopouzdanju i mislim da je stvarno dobro odigrala ostatak meča. I tako, mogu reći, na neki način da mi se igra ono raspala totalno, jer ja nisam više znala u kom pravcu da razmišljam. Samo sam išla, ne idem na tri udarca, pa šta bude, jer nisam žela sebe da forsiram toliko. Da se sačuvaš i to je to, da. Da. Dobro, tako da, mislim, žao mi je stvarno, ali rekla sam sebi, to je to, nisam mogla više, ja uvek dam sve od sebe, ja nisam mogla više u tom trenutku i to je to. Ja, znaš što je... Izvinite se, okay, sad, kako je noga? Pa nisam, nisrenje naravno ne pomaže, ja sam nastavila da igram dubl, međutim svaki dan kad sam igrala mečeve ja sam išla na terapiju 2 puta dnevno i to mi je pomoglo, da nije bilo toga, ne znam kako bi mi taj dubl izgurala i dubl manje je kretanja, ali opet ti se krećeš non stop i moja povreda je na nekom nezgodnom mestu koji osjećaš non stop i dok hodaš, tako da je nezgodno. Na listu gde? Nekod prepone gore. I mislim ne biraš gde ćeš da se povrediš, desilo se tako i stvarno mi je žao zbog toga, ali eto mogu reći ta dubl titula mi ono da daje mi neko samopouzdanje i daje mi neki ono nešto pozitivno sa ovog turnira, eto tako da kažem, tako da. U principu vi ste, govorimo o profi igračima, stalno pod nekom povredom, dakle da. Retko kada se desi da odigrate turnir da vas baš ništa ne boli i da se baš super osjećate, samo se radi o tome kada ćete u stvari shvatiti da li je nešto opasnije pa napraviti pauzu ili sa nekom blažom povredom nastaviti dalje, je li tako? Da, jeste tako, ali ja sam onaj tip osobe koji će trpi bukvalno do kraja, što nije dobro, ja sam svesna negde ono duboko u sebi da to nije dobro, da trpim do kraja da baš ne mogu, jer je tad kasno da se stane i tad će oporavak biti najvjerojatniji i duži, ali jednostavno volim da igram i tako je bila situacija, samo zato što je turnir u Beogradu, ja nisam žela da odustanem i stvarno sam žela da dam sve od sebe, pa šta bude, idem na terapije, to mi pomaže i to mi nekako onako, da kažem, dalo neki lakši osjećaj u glavi, kao mogu da igram, idem na terapije, bit ću ja okej. Okay. Međutim, ja ovih dana nisam trenirala uopšte od finala, to je prošlo 2-3 dana. Sutra putujem za Pariz, tamo ću imati par dana, tako da nadam se da ću do tad malo da odmorim nogu i vidjet ćemo. Turnir je osvojila Badosa, pobedila Anu Konjuh u finalu. U stvari ona je predala, je li tako? Predala Anu, da, početkom drugog seta, ali Ana igrala, ja mislim, 7 meča za 8 dana i to je polufinale i finale, igrali u istom danu, devojka je potpuno na kraju nimala trunku energije, šteta, ali meni je drago što je to Badosa prvu titulu u karijeri uzela u Beogradu, ona deluje sjajno, čini mi se da zaista polako postaje sjajna igračica. I u Madridu je dobro odigrala isto. Protiv koga god sad igra, i ako su jače tenisarke, gubi došli do titule, tako da. Da. Te pitam, kako izgleda to prvi veter u turniru u Beogradu? Kakve ti utiske nosiš da si stranac, recimo, ajde, ipak je ovo tvoj grad, ali recimo, uporedi sa ostalim turnirima, kako je to izgledalo? Stvarno sjajno, nije zato što je u Beogradu, pa sada nešto pričam, ali ja sam se prijatno iznenadila, ja dugo nisam bila inače na Novaku, trenirala sam, ceo život tamo i poslednje 2 godine sam u Španiji, tako da sav taj period kad nisam na turnirima ja provodim u Barceloni u Španiji, nisam u Beogradu uopšte i ovo je sad bilo, nakon toliko dugo vremena sam ja došla, organizacija je stvarno izgledala dobro i to je, videla sam koliko ljudi u stvari radi za turnir. I tereni su dobri, transport, teretana me iznenadila najviše. Mislim da je, mogu reći, najbolja teretana na ovom rangu turnira, na višem rangu turnira. Mislim da ima sve što ti treba, bukvalno. Hrana isto, stvarno... Samo publika fale, naravno. Da, i mislim da bi to... dao taj neki poseban osjećaj i mislim, ja se iskreno nadam da ćemo sledeće godine to da doživimo da bude publike, jer mislim da je to da će nam dati dodatni vetar u leđa nama, igračicama iz Srbije, ali mogu reći da su isto i devojke iz drugih zemalja baš iznenađene ovim turnirom i meni je baš drago zato što sam odavde i vidim njihove reakcije vidim im lica svaki put ono kad uđu u klub, kad su u teretani. Baš su i prokomentarisale sa mnom par puta, kao ti radiš ovde, ti ovde treniraš, ti si odavde, wow, super, i grad je lep, ono kao šteta što ne možemo da izađemo napolje, ali
stvarno, stvarno sve pohvale. Rekao sam i Đorđe, stvarno super, super. Ali vi u stvari ne izlazite kada ste na turniru, je li tako? Nego se samo fokusirate na tenis pa i na da, trening. Pa da, mislim ovako da kao obiđemo grad, malo prošetamo ili nešto, zato što to turizam, bar meni turizam. Prije. Ma dobro, da sad nećemo shopping. Shopping ide nakon turnira. Mislim, to je posljedna kategorija. Malo. Shopping je nešto sasvim druga planeta za vas, je li tako? No, tenis imamo shopping, imamo život. To su tri najvažnije stvari na svijetu. Ja sam pričao, da li je 2014. bila, baš sa Alex Krunić u New Yorku. Aha. Kada je, ne znam, ona prošla kvale, pa je dobila i ki i Kvitovu je dobila i Azarenku. Onako, joj, u turniru sam još kada odem u shopping, kao dobar mi prize money, kao sve super. Sad ima problem. Nemam vremena kad idem da kupujem. To se dešava, baš to sam mislim, znam po sebi, kad sam igrala svaki put kvalifikacije u New Yorku, meni New York je inače ono omiljeni grad, stalno je živo, ima dosta ljudi, radnje ono stalno otvorene i svaka igračica kada igra kvalifikacije, ako prođe kvalifikacije, to je obavezan shopping. I na sutra dan se nađemo svi onako u istoj radnji. Čao, znaš da je prošla kvalifikacija. Tako da, tako na žena normalno. Sad počinje muški turnir drugi. Ajde, malo ćemo to da naravno zakačemo kasnije, ali ajde samo prvo da sada prođemo taj Roland Garros koji se sprema. Da. Znači, trebalo bi da budeš okej. Okay, da. Da, mislim, trebalo bi budem okej. Okay, da ja biram, ja bih stvarno voljela da sam odradila i malo treninge sa svojim fitness trenerom, jer to mislim da je stvarno ključno, bar za mene. Međutim, to me zeza od početka godine. Stalno igram neke turnire, i dobro prolazim, ja mislim da nešto za... Sa Osakom trebalo, tako u Miami-u, pa zbog toga nisi jeste, da. Jeste, jeste. Ja sam plakala toliko. Toliko mi je bilo žao, zato što sam imala tako dobar osjećaj. Ja sam iz kvalifikacija došla do trećeg kola. Imala sam jak meč, povredila sam se u meču sa protiv Putinceve. Znači, igrala sam preko 3,5 sata. Da, sa njom su maratoni, on igra takav tenis. Da, prvi put sam igrala protiv nje i stvarno sam dala sve od sebe i tad me je noga užasno bolela. I sutra dan odigram dubl i preko sutra treba da se zagrijem i da izađem protiv Osake. Ne mogu da ustanem iz kreveta koliko me je noga bolela. Znači, to mi se u životu nije desilo. Ja sam krenula da plačem istog trenutka, rekao sam treneru, ne, toliko sam želela da igram protiv Osake, toliko sam samopouzdanja imala. Ja kada pobedim meč, dva, to je, ja mislim da za mene nema limita, bukvalno. Kogod da mi je preko puta. Tako da meni to treba. Mene mečevi me ono hrane, dižu mi samopouzdanje. Tako da mi je jako žao. Neki painkilleri nije dolazilo. Ma jak, ne, pila sam painkiller, sve što sam mogla sam radila. Radila sam i terapije, nosim ja sama neke svoje strujice i neke aparate koje mogu da ponesem daleko na put. Ništa nije pomoglo. Mislim, ne može telo da se oporavi za jedan dan tek tako. Tako da... Biće prilike. Da. Samo polako, sad je prava velika scena, to je ono što čekamo tebe u stvari. Neke Grand Slamove da se prođe malo, da se neka druga nedelja ostane, onda znaš koliko imaš shopping, ej, tri meča odigraš, onda si ponedeljak ili utorak u drugoj nedelji, ceo vikend ti za shopping čoveč. Da, to nekad sebi stavim kao motivaciju, pošto ja stvarno volim shopping, ne da volim da kupujem sad stalno, nego volim samo da idem da šetam i da gledam, meni to prije opušta mi jednostavno, mislim žensko. A ja dobijem napade panike kad to ono. Znači, pa mogu misliti, hoću reći, žene me razumeju, ne moramo mi da kupujemo, samo da idemo da gledamo, da šetamo, ja odmaram oči. Znači tako, eto. Ovo onda nekad sebi zacrtam kao vidim nešto izlogu i kažem, ovo, ako prođem ovdje, onda tako, znaš, i onda ja pobeđujem mečeve, tako, kažem, ovo ću uzeti ako prođem i tako. Tako da sama se ono motivišem. Znači na meč loptu sniženje, sale. Idemo. Macy's, ajmo. Jaj, Bože. Pa dobro, mislim da je to stvarno cool da svako nađe neku svoju vrstu motivacije nekada, Što se tiče Roland Garrosa, mislim, stvarno, da, ima veliku želju i očekuje me nakon toga i trava i stvarno sam uzbuđena. Biće mi prvi put da ću se na Wimbledonu takmičiti u glavnom žrebu singla. To nisam do sada igrala, sam kvalifikacije, nisam uspela da prolazim. Rodionova 2017. I viš da se ni ne sjećam. Ja znam, zato što sam tad pričao sa Veljom, tvojim tadašnjim trenerom. A jel? Da. I sedi Velja i priča i kaže, jao, Nina, kaže... Nervira me, znači toliko može da bude dobra single igračica, ali navukla se na dubl i hoće da igra dubl i vidi sebe u dublu i ne zna šta da radi. Ne, ja sam pričala sa njim o tome, nije to baš tako, zato što je single meni od uvek bio prioritet.
Stvarno, znači nikad nisam, pogotovo imam 24 godine trenutno, nikad ne bih prestala da igram sa 20 godina. Ma da, nikad da. U životu, tako da meni dubl nikad nije bio prioritet, nego se dešavalo da na istim turnirima igram i single i dubl i onda dubl bolje prođem i ostanem do kraja jer nikada nisam želela da napustim partnerku. Ali sam jednostavno posljednje dve godine krenula da biram sa trenerom malo bolji plan turnira i, i rekli smo šta ćemo da igramo, gde mogu da igram dubl, kad mogu da igram, igram, kad ne, ne. Tako da mislim da sam sjajno počela, ako sam održala ove godine, polufinale Grand Slema, pa sljedeći put na drugom Grand Slemu ono isto nešto napravim i stvarno nema potrebe više da igram, iako imam želju. Zaista mi je cilj da se fokusiram na single i od uvek je bio takav cilj. To je lepo čuti, zato što prosto vidi se koliko imaš potencijal i kapacitet za single, da uradiš nešto zaista tu. I nekako, mislim, ok, naravno, ti uz dubl i sa tim pobedama dobiješ na samopouzdanju. To se, yes, to se prebacuje na single. Nije to sa kao samo dobiješ dubl, kao samo dubl kad igraš. Jesi, tu si upravo i to mi se prije. Povezano. Ali super je što ćeš onda sada da se ovako nekako znaš šta ti je cilj i nekako stvarno tebe očekujemo mnogo. Jer ja imam utisak da ti nisi zagrebala, ne znam, ni 20% što možeš. Da. A bili si uvijek veliki potencijal, a sad ćemo da vidimo kako si izgledala kad si imala 16 godina. U 20 juniora sveta kad si bila. Joj Bože, dajte. Rodiš računa ishrani, sad je popularno ono, bez glutenska ishrana, dijete razne. Pa ne baš to bez glutena, ali počela sam u posljednje vrijeme da smanjim malo slatkiše i to. Znači ne, zabranjuje trener slatkiše, sladolede i ostalo? Ne zabranjuje, ali ne bi trebala puno da jedem, ali obožavam slatkiše, ne znam. Da. Kako se osjećaš kada pogledaš rang listu i vidiš da si 17. juniorka sveta? Pa osjećam se super i nadam se da ću popraviti tu poziciju. Sad ti u glavi kad pomisliš sada, ja sutra recimo mogu da igram protiv Serene Williams? Pa nisam nešto puno razmišljala o tome, idem polako, ali planiram da odigram neke futurese i sada da pređem u tu jaču kategoriju ove godine. Ali dobro, polako. Kojim udarcem ti pobeđuješ svoje protivnike? Koji je tvoj najjači udarac? Forehand, definitivno. Samo forehand? Servis i forehand, ali najviše volim forehandom da završavam. Znači, ostaje ti da poradiš malo na backhandu i to je to. Ma da. Pa ja kako sam stidljiva. Je li dalje tamo ništa kiš? Ne. 27. Ne svaki maj. Dan. 27. maj 2003. Inače, na moj rođendan. 13. 13. To sam tada kažem, 13. sad 2003. 13. Imala si tada neponih 17, tako? Mhm. Uh-huh. Da. Zamisli da tada nisam jela sad kiše do sada. Kako bi formi bila. Mislim, to svaka devojka razmišlja. Šta je bilo kad bi bilo? Ne, ovako. Onaj ko ne voli sad kiše, ja mislim da laže. Stvarno. Mislim da svako voli sad kiše, samo treba da bira kada ih jede. Ja ih naravno jedem, biram kada, obično je vikend u pitanju. Jednom nedeljno sebe častim. To je to. Treba disciplina za to. Treba. I stvarno je teško. Mislim, krene nekad od jednog slatkog, pa povučeš tako pet drugih slatkiša za redom. To mi se nije desilo. To toliko ne mogu, ali volim. To kad rastineš dečko, znaš, kad tuguješ, ono, to je ono... Ma kakav dečko? Ajde sad pustim. Dajmo se tenisom, reče. Da, gdje smo stavili? Roland Garros, Wimbledon, olimpijske igre? Da, olimpijske igre. Da, ako budu. Tako ja razmišljam. Uopšte ne želim da se opterećujem. Već je krenula priča oko toga, mislim, i 2020. Pre 2020. početkom. I svi su krenuli me pitaju i ja, ono, mislim, uopšte stvarno mi je bilo ono ni na kraj pameti, jer sve se nekako desilo automatski. Ja sam rekla, kako god, ako ja budem dobro igrala, olimpijske igre će doći. Tako da, ako ne dođu, nema veze, ali naravno da mi je ogromna želja da budem sa najboljim sportistima sveta. Ali tamo, čekaj, mislim, ti si unutra sigurno? Ne znam. Kako nisi? Ne znam, zato što mi je rečeno da je na posljednjim olimpijskim igrama je kad bio 80, a ja sam prethodne godine bila 81, tako da bi prethodne godine išlo sigurno. Ali, ali nema veze kat, ima veze koliko ima igrača iz... Naravno, znam, iz Amerike imaju 4 sigurno. Amerike... Ne znaš što se dešava s Rusijom, izviniš, što prekidam. Ili idu oni? Idu, samo neće igrati kao Rusije, nego kao... Aha. Pod ono, belom zastavom i to je. Ima ih dosta. Imaš Čehinje 4, imaš Španjolke 4, Francuskinje 4, ma, unutra si sigurno, kad ja kažem. Ne znam, ali ne želim uopšte da se radim onako napred, mislim da stvarno
ne želim to sebi da priređujem. Ako se desi, stvarno ono, bit ću najsrećnije u tom trenutku i stvarno mi je želja. Pa vidi, mislim, polufinale Roland Garrosa i unutra si sigurno, znaš. Pa ja to znam, pa, znam, eto, znam. Samo to. Ne, znaš šta, ovaj, to moram sad pomenem, kad ste mi pomenuli olimpijske, apropo one povrede što sam rekla. Ja sam računala kao plan turnira sa trenerom, igram 4 turnira, uključuje se i Rim, tu Strasburg i Roland Garros i ti svi turniri mi se računaju za olimpijske igre. I ja rekao, cool sam, sigurno, znači sigurno idem. I onda se desila ta povreda i onda sam morala da otkažem ta dva turnira i onda ono malo samopouzdanje, sam sebi kreneš da stavljaš neki pritisak, znaš, i onda, zato što jednostavno nikomu nije rekao, Nina, sigurno si, opusti se, nego ja, ono, nabila sam pritisak, do sada nisam razmišljala o tome. Rekao, ajde, samo prestani, sad ti ostaje Roland Garros, evo što se desilo u Beogradu. A mislim, i takve stvari mogu se desiti kada previše razmišljaš o tome i nevjerovatno koliko ovaj glava utiče na sve te stvari. Tako da sam samo rekla sebi da se opustim, probam da se zalečim i šta je tu. Naravno, daću sve od sebe na svakom turniru, ali ako pričamo sada o tome, poslednji ulazi Roland Garros kao bodovi. Tako da, sad bez zeznje. Dakle, jedna pobjeda ti te diže, dovodi te do... Pa ne znam koliko me diže, više s ovim novim rangovima sve se sve osjećam kao da sve stoji. Znači, ja sam toliko puta, toliko sam mečeva i dobila ove godine da nisam primetila se pomeram na listi zato što se rangovi nisu pomerali uopće. Znači, devojke stoje u mestu i rekao, šta se ovo dešava, neko nije dobio meč i dalje ispred mene. Mislim, stvarno je ono nezgodno. Ali opet, gledam to s druge strane, mislim da će stalno nekome nešto smetati u tom novom sistemu bodovanja. Tako da, sad kad krenu da ispadnu bodovi, ne znam. Kada rovac onako počne da burgija po mozgu, onda je vrlo nezgodno fokusirati se. Ti si pominjala, pričali smo i preko raznih društvenih platformi dok je trajala i ova korona i dogovarali smo da dođeš ovde nikako da se ukombinujemo i tako dalje. Ali šta je ono što hoću zapravo da kažem? Napravila si sebi pritisak tim razmišljanjem mnogo o tome šta će da bude, šta će da se desi, ali sada ti rang omogućuje upravo to da ne moraš previše da razmišljaš gde ćeš da ideš, koliko ćeš da igraš, šta ćeš da radiš. U najjače turnire možeš da uđeš direktno, što samo po sebi mnogo skida taj teret sa ramena. I evo, sad si rekla i Wimbledon, možeš da igraš glavni žep, tu si sigurna, bezbedna. I mnogo ti to pomaže, nekoliko puta si pomenula kalendar i planiranje kalendara. To definitivno utiče da ipak malo onako rasterećenije igraš sezonu. Da, jeste to kada uporedim sa momentom kada sam pre 2 godine bila tu negde na granici 120, 130... Zaista nije lako jer stalno čekaš do posljednjeg trenutka gde ćeš ući i ne možeš da planiraš turnire i stvarno nije jednostavno. I da, jeste lakše kad si naravno u glavnom turniru, samo još da te žreb pogledam, onda super. Mislim, neverovatno je koliko malo fali jer mislim da u ženskom tenisu stvarno nema pravila. Ako, pogotovo što ima dosta iznenađenja po meni u posljednje vreme, par mladih igračica se probija i onako čini mi se su došle onako nijotkuda, nisam uopšte čula za njih i one su sada tu, tako da mislim da takva nekad mlada devojka koja je prošla kvalifikacije može da ti zapadne u prvom kolu, ti si odmorna, ona nije, dobiješ meč, dobiješ samopouzdanje i ideš dalje, mislim, jednostavno je sve povezano, tako da... Sreća je mnogo važna u tenisu, ljudi to možda i ne shvataju kolika je zapravo, koliki znači sreće sa tim življavima. Ja shvatam što nikada nisam imala. Što će da se vrati? To sve na kraju se izniveliše, znaš, ne brinu. Dobro, to sa žrebom, ali ko je pričao, kaže, ceo život net out, ceo život net out, kaže, nikako da pređe kako treba. To ne, ali što se tiče žrebova i toga, ja uopšte me nije gledalo. Pogotovo kad sam prvi put igrala u Australiji, ono prvo kola Pavličenkova, ne znam ko još, i prethodnih turnira, prethodni neki turniri, stalno neko, i ovo sad Serena, mogla mi dođe malo kasnije. Mislim, čisto da se ja osetim malo komfornije, igrala sam prvi put u životu na ogromnom stadionu, totalno je drugačiji osjećaj. Znači, mislim da bi imala definitivno više šanse da smo Serenu stavili neki manji teren i onda bi ona verovatno bila manje. Pa, ne, stvarno mislim, stvarno je nije jednostavno uopšte jer nemaš osjećaj, ono, misliš stalno, ja sam konkretno mislila stalno moram nešto
više da uradim zato što igram na većem terenu, stvarno nema potrebe, samo igri svoju igru, a lako je reći, mislim, treba da izađeš na taj teren pred publikom, pred Serenom koja je legenda ono, tenisa, kao što sam rekla u ovom svom intervju kad sam bila mlađa, da ono, mislim, neverovatno, a stvarno mi je bila želja da igram jednog dana protiv Serene Williams. Ovaj, i uživala sam u tom meču, mogu vam reći. Baš sam onako uživala. To je to. Da, ma to da, je to, da, da. Ma da. Hvala Bogu. Kako pratiš, jel pratiš medije šta piše o tebi? Ne. Ne. Što? Pa ne znam, ne volim. Ne, ja sam, uopšte, ne volim, ne znam. U stvari, znaš što te pitam? Zašto? Ovi turnir što si osvojila, kao da nisi osvojila što se tiče medije. Ja nikad u životu nisam vidio da je nešto što je toliko značajno, da je imalo tako mali prostor u medijima kao tvoja pobeda dupla. I tvoja i Aleksandrina, naravno, zajedno. Dakle, kao tvoja teniska rublika eto, u žurnalu 92. Pa jeste, jeste, jeste. Da. Ali prosto hoću da te pitam, da li si svesna koliko zapravo je pažnja sportske i teniske javnosti medija upućeno ka nekim samo stvarima i koliko ste vi ostali igrači zapravo u nekoj vrsti zapička? Misliš kao u senci neko? Tako je, to tako misliš, je. Pa da. Pa, mislim da je svakako prvenstveno ženski tenis upao u senku. Mislim, naravno, mi imamo Novaka Đokovića koji zaslužuje da se čuje svaki dan o njemu, ali imam neki osjećaj od kad su Ana i Jelena prestale da igraju, da je to kao svi misle, ono, srpski tenis je mrtav. Mislim se, ljudi, znate vi koliko je teško biti u prvih 100 na svetu, znači da je lako, imali bismo 50 takvih, razumete? Ali mislim da to naš narod uopšte ne razume. I baš zbog toga ja se ne opterećem i ne želim da čitam. Naravno da se desi da mi neko pošalje drugarice, vidi izašao si u novinama ili vidi šta su ovo napisali ili nešto ružno napišu ili ne baš na lep način. Ne mogu da kažem da nisam nikad pročitala. Jer to je eminentni tabloidi, ovo, šokantno. Ma joj! Onda svestit ćete se i tako dalje. Ne, ali viđala sam ovaj, naslove neke, neko mi uglavnom pošalje na društvene mreže mi pošalje. Ja samo ono vidim naslov i samo izbrišem iz glave jer ne želim uopšte da budem u dodiru s takvim ljudima koji mislim da se uopšte ne razumeju u sport. I mislim da imamo toliko novinara koji nemaju pojma o sportu i ne znaju na koji način treba da izveštavaju, zato što su neobavešteni. I mislim da je više od pola Srbije neobavešteno kojim je najbolji tenisar u Srbiji. Mislim, a zašto je to tako? Ja ne znam. Vi recite vi meni zašto. Mislim. Pa mi pokušamo iz emisije u emisiju to da odgonetnemo i ne vredi. Misliš da je možda publika u Srbiji postala toliko razmažena da sada ako nisi najbolji na svetu i ako ne osvojiš isključivo najveće turnire, zapravo to i rezultati prolaze nezapaženo. Ima toga, ima i toga. I znate što ne volimo i zašto isto razlog, zašto ne pratim? Kada sam igrala polufinale Australije, onda sam primetila medije i bilo je, znači nema da me nije bilo, ali ja to ne volim, zato što su takvi ljudi tu samo kad je uspeh. I to nije prvi put da viđem, ne za mene, za nekog drugog, naprimjer, ili drugi sport čak. Mislim, čujete za neku devojku u ne znam, 5 meseci. Ja mislim da je to sramota. Da, tekvondo nije postojao dok nismo dobili Milicu Mandić. Da. Je li tako? Ko je znao za tekvondo, znaš kao? Pa ljudi nisu znali, ona je izašla na olimpijske igre, nemaju pojma ko je. I onda je postala heroj nacije. Mislim, ja ne želim da me ljudi pogrešno shvate, ja ne kažem da ljudi treba da znaju koliko sam ja, nisam ja, mislim, ja ne smatram sebe Novakom Đokovićem, zato što to nije ni za poređenje, nego hoću reći da nije lako biti na mom mestu. Mislim, zamislite vi da budete u 100 novinara na svetu, ono, kako biste se osjećali? Ili pa ja mislim da sam u... Mi već jesmo. Ili u 50, ono, znaš, kao ako si 100, onda si nebitan, mislim. Mi tako ljudi gledaju. Dobit će ono kviz. Dobit ćeš ti kviz. Sad ćeš vidjeti kviz koji te čeka. Ne, ali upravo si, imaš poentu, dakle, to je definitivno to. Definitivno mislim da nije, da ljudi ne znaju, da ne gledaju ženski tenis kao, ne prate na pravi način, jednostavno, i ljudi, novinari ne znaju kako da prenesu rezultate. A da li je globalno ženski tenis sada manje popularan, pa se to prosto prenosi i na srpski tenis ili ovako? Mislim da ne. Mislim da nije. Mislim da nije, stvarno? Da.
Mislim da ne. Mislim da, se to poboljšalo. Da se to poboljšalo. Da je ranije bilo tako i da, smo malo pali u senku, ali mislim da sada, se sada prati. Da se zna ko je Osaka, mislim, i ove da Iga iz Poljske. Mislim da su ljudi čuli, da. Ali znate zašto čuli? Zato što je devojka osvojila Grand Slam. Mislim, jednostavno, mislim da ljudi vrednuju samo ako osvojiš Grand Slam i to je to. Ma da, ga ne, mislim, ljudi daju sebi za pravo da govore nešto lošo o Novaku kada izgubi, ali ti, tako da o čemu se, pričamo. A, da, upravo to, ali ti ako se baviš tenisom i igraš glavni žreb Grand Slema, to samo po sebi znači da si ti uspio u tome što radiš. Ja mislim, naravno. Jer ti si u sto na svetu. Da. Naravno, nego prosto i dalje postoji taj, prosto ta neka paradigma ženskog tenisa koja je u principu negativna. I ovde su kod nas bili i neki teniseri koji se nisu pohvalno izražavali o ženskom tenisu, znaš. Pa prosto, Beto, zanima me ovi... Koji to teniser? Pa Fića, recimo, Krinović. Šta je on rekao? Pa ono kao... On vratno rekao da ne zna nikoga, je li pa tako? Pa otprilike tako nešto, da. Da, pa, pa ne znam, nijema muškarce, eto. Mislim, jedan, Filipe. Nijema, stvarno, toliko puta viđem neke muškarce na televiziji, uopšte nemam pojma ko je. Nije, mislim, sad sam više malo u tom svetu, pa ih češće viđam, ali ima dosta njih da se zapitam, čoče, ko je ovaj, on trener mi kaže, pa on je u 30, mislim. Mislim da je to normalno zato što je svako fokusira na sebe. Tako da to mi je u redu. Samo mi nije u redu da ljudi jednostavno ne znaju ko im je u reprezentaciji ili, kao što sam rekla, od kad je Ana i Jelena, od kad su njih dve prestale da igraju, kao da su svi ono nebitni. Ja mislim da baš naprotiv, zato što smo sve mlade i mislim da smo sve jako perspektivne igračice, tako da i sve imamo budućnost lepu, mlađe od mene isto, tek nadolaze. To su sjajne igračice, tako da ne znam šta je problem. U medijima. U nama nije. Mi smo krivi. E, vidi, ajde rasteretio malo sada ovu priču. Da li si spremila stvari za rani let ujutru u Pariz? Jesam. Pošto stižu poruke iz Pariza, verovali ili ne, i to konkretno od Vanje Marinović, koja kaže, Nina, ponesi toplu odeću za put, ovde je smrz. Pozdrav iz Pariza. Nina uvek nosi višak odeće, tako da, znači... Pretovar sa onim strujicama i ostalo. Ne, uvek sam overweight, tako da uvek nosim ono za svaki slučaj. Ali bolje to nego... Uvijek treba shopping. Ma, kupit ćemo dodatni kofer, to nije problem. Ajmo mi na kvizić koji si me lepo podsjetio da malo sada ovde... Da vratimo Nini za ono malo čas. Slušaj, nemoj da se plašiš mnogo. Ovi naš kviz koji se zove Koliko ne znam sebe je dosta težak. Tako da od pet pitanja koje smo ti smislili, ako pogodiš jedno i po, jer dosta smo ovako fleksibilni... E, viš ko je malo namćor, traži ono što ne znaš. Strog sam pravi. Znaš, tako da nemoj da se opterećeš, lagano. Tako ste vi novinari, ali dobro, ajte. Pa ući ćemo među 100 možda sada posle ovoga. Ajde. Koliko si finala igrala u karijeri? Sve. Single, double, VTA, ITF. Koliko je vama ovo dugo trebalo da uzmete ove statistike? 3 minute za 5 pitanja. U rutini je, gospodin profesor. Samo, evo, daj mi par sekundi, molim te. Pošto je to jedna fina brojka, hoćemo 5 plus ajde, minus da ti ako promašiš, računamo kao tačan odgovor. 20. Čekaj. Sva finala u karijeri, single. Dakle, VTA... ITF, single, double. Pa reci mi, je li manje ili više? Manje. 55, Nina Stojanović. Jo! Igrala si 55 finala. Igrala si 5 VTA finala dubla. Dobro. Ja tako. 2 si dobila, 3 si izgubila. Da. Igrala si 17 single finala ITF. Wow. Igrala si... 33 finala ITF dubla. Ja sam šokirana. Eto. Nisi očekivala. Ja sam se spremio bonus, ali nema bonusa. Meni je toliko drago što mi dižete samopouzdanje, jer ovom grosu, to mi treba. 55. Čekaj, daj da ubacim onda i etu. Čekaj, pa koliko imaš pehara u kući? Pa imam mnogo. Zato što sam ih premeštala s jedne strane, na drugu stranu, neki su u Španiji, mislim, stvarno ih ima dosta. I ono, pa raštrkani kao, ko će to da pamti, ja? Ne možete verovati, ima ih mnogo i neki su čak, mislim, sigurno, ima ih koliko hoćete da su zarađali, ali onako i žao mi da ih bacam, neću da ih bacam. 34 imaš samo u profi karijeri. 55 finala. Tako je, i 34 si pobeda imala, dakle imaš onas 34, 21 finalima, što je fantastično. Stvarno jeste. Eto.
Bravo, ja. Slušaj, nula, ali si srećna, tako, nema veze što je nula na da, ovo. Da, nema veze. Drugo pitanje, koliko si asova odservirala u singlu od početka 2021. Jo, pa ovo stvarno. Sad kad ovdje, ajde. Čekaj. 45. Dobro, 32. Dobro. Koliko duplik, to ti je bonus pitanje? Koliko šta duplik? Šta misliš, više ili manje nego asova? Mislim da je manje. Nije manje, nije. Dosta više, 57. Stvarno. Aha. 32 sa 57 duplik. Pa dobro. I tu sam gdje sam, dobra sam. Dobre. Nije strašno. Okay. Treće pitanje, kog datuma si došla do 81. pozicije na VTL listi, tvoje najbolje mjesto u karijeri? Ajde, ne moraš baš datum. 2019. Dalje. Godina. Jo, Nina. Kako? Šta je bila? 20. 2020. Da, mart 2020. Sad nisam 2019. 2. mart 2020. Tako, 2. mart. Dora, a znate šta, ja sam u stvari ovu cijelu godinu korone preskočila kao da nije postala. A, komeda si prespavala zimski san i nerečeno. Dobro. Mislim da nisam jedina, oprostit ćete mi na ovome, dobro. Sjećaš prve VTL titule koju si osvojila u letu 2019. Sjećam se. Sa Kanađankom ovih Fishman. Sharon, da. Tako je. Sjećam se. A odakle su igračice koje si pobedila u finalu? Koje smo mi pobedili u finalu? Uh-huh. Ostapenko. Uh-huh. I Ivo Skobojeva. A znaš odakle su? Da, Litvanija. Letonija. Letonija. To. Irak je viran, naš je Irak. Ka. Kazahstan. Kazahstan, bravo. No dobro, ovo je bilo lako. Daj nešto, dajmo neka retrospektiva baš onako. Uvidi, krenulo je, ajde. Evo ti peto pitanje, koliko imaš pratilaca na Instagramu? Ovdje ti, ajde, 1000 gore dole, oprostamo. Au, čoveče. Pazi, danas gledano, danas abitovano, danas provjerovano. Ne znam. Imam 10.000. Ča dobro, 12.6. 12.6. Ja bih ti dao na šaram još pola poena, tako pa da imaš 1.5 iz 5. Pa dobro. E, nisi najgor uopšte, veruj mi. Pa nisi neka pitanja, ajde, mislim. Očekila sam malo više nešto starije još, nešto što mi baš osvežava onako, što mi je ostalo u memoriji. Aha, jer to bi razbila, ovo baš sam te, pa baš sigurno. Te našla da ne znaš ono. Pa da, ova dubla titula, to se sjećam, zašto je to mi je bila prva dubla titula, tako. Da. Da. Tako. To mi je baš drago. Da. Dobro, ajmo da se podsjetimo kakvi su nam rezultati u Toldija aplikaciji bili. Hoćemo za Premier ligu, stvari. Što je, pa sada je to gotovo, da, ali to je manje više tvoj onako fah. Pa da, ali, ali to smo igrali, tako je, to ćemo dakle, sada uraditi. Liga koja traje već koliko, dosta dugo, Boga mi mjesecima. Evo ko su pobednici, imamo Mihajla Petkova koji je prvi. Petar Besina je drugi i treće mjesto dele Ivan Koljković i Aleksandar Međedović i oni su dobitnici naše knjige, tako? Tako pre svega čestitamo Mihajlu na prvom mjestu, 312 predikcija, to je boga mi onako bilo baš. Naigrao se utakmice. Pa naigrao se, vidiš, prva četvorica su igrali skoro sve predikcije, Petar eto ima jedno manje, ali to je otkako smo lansirali zapravo ligu, Premier ligu. Eto, to su skoro sve predikcije. Tako da čestitamo novom maratonu i Mihajlu i na prvom poziciji i ti ćeš reći šta se dobija. Tako je, naravno dobija se ova knjiga, mada mislim da ste već navikli o čemu se radi. U pitanju je Novakova 2018. sezona koju je završio iz ponora praktično na prvom mestu i kroz fotografije, njegove intervjue i statistike sa svih mečeva koje je odigrao, prati tu spektakularnu zaista Noletovu godinu. Imamo, dakle, samo još ovo da ne zaboravim, dakle, javite se na hello@toldija.info za sve dalje informacije u vezi isporuke nagrade, a imamo i Beograd ženski turnir koji je odigran. Tu su pobednici Teodora, Matija i Jovica Hloda, njih troje dobijaju knjigu i također na isti mail treba da se javi. Da, ali ćemo sljedeće nedelje ćemo da i njih ovako zanešto proglasimo da i pobednike Beograda, muškog. Da kompletiramo u stvari ova dva beogradska turnira, to je počinje to. I beogradski muški ATP, tako da i to gađate. I ovo je u stvari, izvini Viško, dobra prilika da pozovemo ljude da se pridruže Vision Go Ligi za Beograd 2.
muški turnir koji je startovao, tako da igrajte, pogađajte rezultate i eto, ako mislite da možete da pobedite Nebojšu Viškovića, moćnog komentatora iz Beograda, vi se takmičite sa njim. Nebojša iz Beograda. Ne, ne, to ima, ima neku potpuno drugačiju priču i konotaciju, ne želim uopšte taj koš da ti stavim. Ima autorsko pravo, neko drugi na to, a? Tako srećem. Je, tako je i ti si mnogo iznad toga. Hoćemo da krenemo na pitanje gledalaca. Nina, dobili smo puno pitanja za tebe, a imamo divne i najbolje gledalce na setu i evo koliko vidim sad, čitam ovako na brzaka, sve su baš onako gotina pitanja. I... Može, imam vremena. Ne morate da žurite zato što ja imam leć. Pa ja sam došla ovde da vreme posvetim vama i samo... Ajmo, da, dugo si dogovaram, je li tako? Šta si ono rekla, od tamo, avgusta, septembra pokušavamo da napravimo neki termin. Tako da nisam mogla sada da odbijem kad sam već tu, tako da. Bravo. Ali čekaj, u šest je let ili u šest moraš da budeš na aerodromu? U šest mi je let. Znači ti u četiri, pola pet moraš da budeš na aerodromu? Ma, nema veze. Kakva je situacija sa ovim COVID-om sada tamo? Šta treba da radite? Svakako idem u karantin. Pa idem u karantin. Čim doletim tamo, testiraju nas i onda idem 24 sata u karantin, tako da ću se oporaviti, naspavaću se kao. A dobro, znači jedan dan je karantin. Pošto je trenutno Wimbledon 10 dana. Mislim, to će morati da... To će da se promeni, zato što to uvek napišu i onda par dana pre turnir pošalju mail da ima uvek neki izuzetak za igrače. Samo ti treba neko pismo koje oni daju uglavnom. A za novinare? Ma... Samo ako si u sto. Ne, ma, a samo ako si u sto. Bravo, Nina. Dobro. Ne, čisto da vidite kako se osjećamo mi. Tako. Mi koji smo već prvi. Sviđa mi se što je došla spremna. Kako ide ono sa Džumijem? Pošto nije prvi sto, nema njegovog imena gde su rođene, ne tako? Na ITP on sajtu. Da. Znači, samo prvi sto i piše koji su im rođeni i tako. I Džumi gleda i nema svoje ime i kaže, ja, moguće, moram da uđemo sto. Tako da to njemu tebi šoping, njemu to, motiv. Da. Nina, Dejan Božić pita da li se presek lista za Tokio pomjera sa 7. na 14. jun zbog trajanja Roland Garrosa, da? I da li Nina ima u planu nastup za Srbiju ako obezbedi kvotu? Pričali smo o tome. Da, želiš? Pričali smo o tome, naravno. E, a kaži mi, ako zapravo igraćeš i single i double, I onda vučeš... Aleksandru. Aleksandru, naravno, to sam pretpostavio. Aleksandra me baš pitala nakon ovog turnira, hoćeš da igramo Wimbledon, ja sam već dogovorila davno Wimbledon i Roland Garros sa istom devojkom i žao mi zbog toga, ali mislim da onda ulazimo. Ja stvarno ne znam, zato što, rekla sam, ne ulazim previše duboko u to, ali definitivno sam ja jedina i onda vučem Aleksandru, da. Vučeš, samo je bitno da bude iz prvih 300, a Aleksandar je u prvih 300, da. Tako da je tu sve okej. To je bilo sjajno. A s kim igraš Roland Garros i Wimbledon? Sa Jill Teichmann, sa devojkom iz Švajcarske. Igrali smo prethodni Roland Garros zajedno, da. Dobro. Tako. Znate se dobro, ne? Tako da sad i ovaj zajedno i... Bar polufinale kao u Australiji biće okej, okay, ja? To mi je ona rekla isto, bar polufinale. Novica Arsić pita da li Sloane Stephens može da dosegne neki približni nivo igre od pre 3-4 godine kada je postala Grand Slam šampionka? Može. Moj odgovor je može. Baš sam primetila promenu njoj u Madridu. Posmatram i ove posljednje dve godine, igrale smo iste turnire maltene. I ona je jako specifična devojka i imala sam priliku i da treniram sa njom, ne i da igram meč protiv nje. Deluje kao da je mrzi da živi, bukvalno. I onda su mi ljudi rekli, a ne poznaje me toliko dobro da bi sad sudila kakva je devojka i da li je ona zaista tako razmažena i slično kako ljudi pričaju, ali tako deluje stvarno, ali neću da tvrdim to. Rekli su mi ljudi da ona od kada je osvojila Grand Slam da se ona tako ponaša. Međutim, primetila sam u Madridu da se, ne znam, mislim da je promenila trenera, to je ono što sam primetila, i vidim da je ponovo aktivna na terenu, ono, vidiš i pesnicu kad igraš, to kod nje nisi mogla da vidiš u posljednje dve godine, nego ono, prevrtanje očima ako neko napravi vinjere, kako ti meni možda napraviš vinjere, ja sam osvojila Grand Slam, ili tako? Ali definitivno mislim da da može i mislim da je na dobrom putu, tako da ona ima stvarno sjajne udarce i sa takvom lakoćom igra devojka da definitivno mislim da ima šanse da se vrati. Futi u srcu te pita koji poraz ti je najteže pao u karijeri do sada, a koja ti je pobjeda najdraži? Najteži poraz, evo sada što mi možda pada na pamet, ne znam da li ima nešto drugo, su treće kolo kvalifikacija US Opena, single. Izgubila sam od Taylor Townsend. Vodila sam set i bio je taj break u pitanju. Mislim da sam vodila 5-1 u taj breaku.
i odservirala sam as i onda je sudija i devojka je otišla na drugu stranu bukvalno i onda je sudija rekao out, glavni sudija. I nema challenge-a naravno. Ja kažem, nemojte me zezati, ono svi, oni svi čujete publiku kako ono viče, kako su svi videli dobru loptu i ja u tom trenutku jednostavno, prvi put sam igrala treću kolo kvalifikacije, sam krenula se tresam od nervoze, ja inače nisam nervozna na terenu i nisam neko ko će baca reket i lupa reket, u tom trenutku, znači ja sam htjela da ubijem onog sudiju i rekla sam, nemoguće, kako out, i od tog trenutka, ja nisam znala, bukvalno sam se, tresla sam se kad sam servirala, izgubila sam taj break i treći set, totalni raspad mentalni. Znači ja sam toliko mentalno pala i nisam imala energije, sam ja videla krajnju liniju i već sam sebe videla u glavnom žrebu, izgubila sam Taylor Townsend, koja je nakon toga, mislim, ušla u četvrtfinale turnira, tako da mi je bilo lakše onako malo, ali najteži poraz ubedljivo. Mislila sam da se neće oporaviti psihički bar jedno 3 mjeseca. Koliko sam ja dugo pokušavala da uđem u glavni turnir i nikad nisam bliže bila i da takva neka odluka sudije, da stvarno da se vidi, znači nije da kažem da je dobra zato što sam ja servirala, stvarno se videla da je bila dobra lopta. Je li pogurala namjerno ili? Kako? Je li namjerno pogurala sudija zbog Taylor? Da, ma da, sigurno, zato da. Znači nije bila greška, nego baš je onako svjesno to radila. Da, sigurno, 100% sam sigurna. I stvarno sam nakon tog poraza sam bila uništena i baš sam pričala na jednom intervju o ovom meču i o događanjima nakon toga, gde sam ja mislila stvarno da 3 mjeseca neću moći sebi da dođem, koliko sa dušu sam ispustila od plakanja i nakon toga sam otišla na turnir u Kinu, dakle sa Grand Slam idete na $60,000 turnir u Kinu, to je bio plan. I trener rekao, hoćeš da ideš ili želiš da napravimo pauzu, ja sam stvarno ono bila izmorena. Ja sam rekla, znaš šta, idemo, ne interesujem. Ja sam otišla, ja sam osvojila taj turnir u singlu, mislim da dubl nisam igrala i od tada sam u stvari napravila sjajne neke rezultate. Ali neverovatno koliko sam ja, samo sam prebacila jednostavno svu tu mržnju i tu ljutnju prema tom sudiji u tom trenutku usmjerila sam na pravo mesto i stvarno, to mi je samo dokaz koliko mogu. I od tog trenutka sam u stvari shvatila da jednostavno nije sve izgubljeno i kad misliš da, jer sam ja stvarno mislila da je kraj sveta, koliko mi je to teško palo. Ti si najbolju stvar uradila koju može da se uradi ne samo u sportu, nego u životu, da jednu lošu stvar, jedan poraz, pretvoriš zapravo neku svoju veliku pobedu za neke naredne... Da, ali mi se u životu nije desilo da imala sam naravno poraze koliko hoćeš, ali ovo je baš nešto što me dokrečilo i mislila sam da sam u rupi. Tako su olimpijske sudije. Što to radite? Kaži, objasni mi što? Tako ja veze više imam sa tim. Pa nisi bio olimpijske sudije. Bio, pazi, prošlo vreme. Da se pričaju bajke o vašim suđenjima na tenis kupu. Te stvari nisam radio, ne. Ja sudim onako kako jeste, kako vidim. Da li ponekad vidim kako treba, to je drugi problem. Nastavićemo sa pitanjima, samo jednu stvar da kažem. Baš sam imala situaciju na jednom od posljednjih turnira sa sudijom, niži rang turnira, 125.000 VTA, šljaka, igra se poen, linijski zove out i ja tražim, a bitam neki poen u meču gusto, i ja tražim glavnom sudiji da siđe mi pokaže trag kao što uvek pokažu. Neće da siđe. I ja kažem, vi morate da siđete ako vam ja tražim. Pritom je moj protivnik sišao 3 puta, bukvalno, ono, u 2 gema. I nije teo da siđe, nije teo da siđe. Ja sam rekla, ja neću nasjetiti meč dok vi mene pokažete trag. On je rekao, ja sam izgubio trag, ne mogu da siđem. Ja kažem, ne možete mi kažete da ste izgubili trag, ovo je šljaka. Ali bar idite, probajte da nađete. Evo vam linijski, neko vam pokaže. Ne, ja kažem, ja moram da pređem, ja moram da vidim da je trag. Mislim, ne možete mi kažete da izgubite trag. Nebitno, on je delio poen protivnici i ostalo je na tome. Ja sam 10 minuta napravila pauzu tu. Mislim, meni je dobro došlo na kraju, što inače nikad ne radim, a sam toliko ljuta bila da je ostalo na tome da mora se poštuje odluka sudije zato što je on rekao da je on izgubio trag, ali odlučio da odeli poen protivnici. Znači, to ne znam. Si dobila meč? Dobila sam. 3 seta. Dobila sam meč, ali mislim, takve neke odluke, nevjerovatno je, ljudi ne shvataju koliko, kroz koje sve stvari moraš da prođeš da bi došao tu gde si. I mislim, toliko, to nije samo
tenis, to su i sudije, to je publika koja te ometa, to je, mislim, ima toliko nekih stvari. Novinari koji nisu među prvi sto i tako dalje. Ma, dobro. Joj, kako si ga pecnula. E, čekaj, vidim koliko ga boli. A najlepše pobjede? Najlepša pobjeda. Da, lepše teme, ajde, daj, pusti ove poraze. Pa mogu da kažem ovo što je sveže u Australiji, single pobjeda u glavnom žrebu, zato što mi to bila prva, tako da to mogu da kažem kao najlepši osjećaj jednostavno. Da, to je za sada jedina, je li tako, Grand Slam pobjeda da, na, u Australiji. U singlu, da. Mm-hmm, da. Ajde, sad lagano da krenemo nadalje. U dva seta nešto bilo. 3-4, proti begu. Da, proti begu, da. Dobro. Car Dušan pita da li ovaj oktobarski termin Indian Wellsa već sada nagovještava otkazivanje većine turnira u Aziji? Mislim da se ti turniri u Aziji neće otkazivati iako je Indian Wells tu. Pa da, Indian Wells je odmah posle Šangaja, a pre... Ne znam kada je tačno, zato što nije official i dalje, da. Ali ovaj... Sredina oktobra, ali ja mislim da su ovi su uglavnom u septembru, ako se ne varam, ti azijski turniri. Ja mislim, da, ali da. Ne znam još ništa. Za sada sigurno. Je sve okej, okay, da. Da. Ko je Ninina dubl partnerka u Parizu, to smo odgovorili, pita car Dušan isto. Marko Dobrilović, dva tenisera i dve teniserke koji su po vama napravili mnogo bolje karijere nego što se očekivalo. Opa, treba naći sada. Pa to je sad malo da onako. Marko mi postavlja ovako. Andresku. Aha, dobro. Ne znam, za... Iga? Pa, htela sam da je kažem, ali... Ne bih rekla sam. Rekla bih možda Iga. Ona mi je bila iznenađenja, ali najveće iznenađenje mi je Andresku definitivno. Ajde da čujemo sad što još muški. I muški, da. Ne. To nije tvoj fakt. Ti ne znaš muški tenis. Da. Filipe. ne znam stvarno, ako mi neko padne na pamet. Da, ne znam. No, Fiti u srcu te pita koja je od ovih koja top igračica najgotivnija? Ona tipa nije arogantna i nedodirljiva. Aha, ja sam mislila imam ponuđene odgovore. Ne. Ko nije nedodirljiv? Pa da, ko ti je najgotivniji od tih, kao najbolji tenis? Pa evo, mogu pomenuti Serenu, da mi je, znam da često ljudima može biti arogantna, ali ja sam imala priliku kad sam bila junior, kada malo porazgovaram s njom u slačionici i tad je bila baš opuštena sa mnom i pričala o svemu, bukvalno. I sad i nakon meča isto sa mnom bila cool, tako da meni nekako to, luda je onako, volim nju van terena, volim što je svoja. Što se baš briga što ljudi pričaju. Mislim, tako sam ja. Ali bi bila cool da si je dobila? Mislim da bi. Jer viđala sam situacije kad je neko dobije da deluje da je kao da je Serena mrzi, a i također kad je neko pobedi, to je jednostavno kakav ona odnos ima, ono da li bukvalno u tom trenutku hejtuje tu devojku ili ne, a mislim da mene ne bi hejtovala. Mislim da ne bi. Jer si super. Pa jedno što vidjet ćemo, ajde, nadam se da ćemo ponovo da se sastanemo. Tako da. Pa eto, na primjer ona, ne znam, zato što stvarno, ona mi je sad pala na pamet, ali nisam viđala te poznatije, a da su baš nedodirljive, pošto, ne znam, nemam pojma što bih vam rekla. Dobro, Neoj Carsić pita, Viško, koji si turnir gotio 80-ih, 90-ih godina koji danas više nije aktivan? Eto, mene pita baš 80-ih godina, dobro. Što ne pitaš Ivana? Evo, čovjek izračuno, čovjek Kruščić bavio se poenima za olimpijske igre. Kruška? Jo, Bože. Toni Ruščić. A, Ruščić, dobro. Da, kaže, 18 igračice iznad Nine, koje ne mogu na olimpijske igre jer su Amerikanke, Čehinje, Ruskinje. Znači, trenutno je 69. na toj listi. Malo si. Kat je 14.6. na top 56. Tako da... Znaš koliko neće da se oposti. Tu si malo ispod crte. Pobedica, jedna, dve, Roland Garros i Mirna se skroz. Vidi ovako, 304 VTA poena do tog mesta ti nedostaje. Dobro. Eto. Turnir, meni je Milan bio gotivan, jako. Koji ne postoji više. Milano. A dobro, ali da, sad su ubacili, mada meni sve što si igralo na tepihu mi je bilo skroz okej. Okay. Pa Milan je bio na tepihu. Pa da, zato i kažem. Da, da. I znaš ko je bio? Bio je čuveni Johannesburg. Da su igrali dole svi živi, u Africi. Da, ali ne postoji već dosta dugo, ne postoji nijedan. 10 godina, recimo, tako nešto.
Pa dobro, ali meni je sada teško da se setim, znaš, 80. godina nije baš da mi je sveže to u pamćenju. Zato kažeš, to baš pa eto ti si. Ima verovatno razlog. Drevni gospodin. Da, Dejan Božić pita, Viško, kratka prognoza za sutrašnje finale, verovatno misli na derbi, na finale kupa. Pa derbi ko derbi. To se nikad ne znao stvarno. A, Nina? Ja ne pratim. Futbol ništa, a? Ne baš, naš futbol ne toliko. Strani. Pa ja najviše volim Ronaldo da pratim. Tako da. Gde je on, tu sam i ja. Sad je glupo da pitamo pravog Ronalda, jer ipak on misli na novog Ronalda. Ne, da, ja mislim na novog Ronalda, da, da. Ne na tog. Pa da. Da. Na tog maturog našeg. Da. Nije zakačila njegov period. Ne, meni on stvarno mi je inspiracija čovek. Ovaj, nevjerojatno, i gledala sam njegove intervjue, njegove treninge i koliko vam posvećen tome. Ozbiljan radnik. Ozbiljan. Stvarno. Pa svi su oni, znaš. Svi su nevjerojatni. Sa tim što on ego manijak. Da, ali on je baš fanatik. Znaš. Ali on taj svoj ego fantastično koristi da igra još bolje, da praviš da. Bolje rezultate. Da. Prosto takav je, znaš. Da, meni je to stvarno... On sebe gleda, on kada da gol, on sebe gleda na ekranu, na stadionu. A to je radila Jelena Janković. Kad je igrala finale US Opena, to nikad ne zaboravim. Znam tu priču. Ne, ozbiljno. Znači, ja ne znam. Igra finale US Opena i to je meni bilo neverovatno. Sprema se za servis i ovako, znaš, gleda serenu i iznad je gore ovaj monitor i tačno vidiš kao gleda serenu i gleda sebe. I samo sklida pogled, vidi da li u tom trenutku u kadru. Ja mislim da je to nešto što je njoj mnogo, mnogo smetalo, prosto i ona imala tu, prosto volala je sebe mnogo, znaš. Mm-hmm. Razumem za to. U nekim trenucima mislim da ipak ono, ne znam, na šta hoću da kažem, možda je trebalo da malo to staviš sa strane, se fokusiraš na taj servis koji će ona da raspali kad tebi 200 na sat u tom trenutku. Da, nekad ovo nije baš prijatno, ja isto zateknem sebe da mi nije, ne, nikad nisam gledala sebe ono gore na onom billboardu, to je to onom velikom ekranu, nego nije baš prijatno da ti dođe neko sa kamerom non stop tu, da ti, mislim... baš onako, i da si ti nervozan ili ne pojma da ćeš da budeš sam u tom trenutku, se fokusiraš, da dišeš, pauza, ono, menjamo strane, pusti me čoveče, on mi dođe sa kamerom, ovde se nabije i ja nekad vidim ono, naravno da je tu. I ne možeš, mislim, da mu kaže da se skloni, onda samo staviš peškir preko glave ili nešto, ali nije jednostavno. Tako da, pa, verovatno je zato bilo opterećeno, jer non stop znala da nešto snima, da li je haljinica kratka ili suknjica nije dovoljno podignuta, ne znam, mislim, opet, pa moramo da vidimo šta radite, znaš, to je prosto... Pa i ti kamerman i opet, mislim, stvarno, što se tiče ženskog tenisa, viđala sam klipove da vole stvarno svašta snimaju, mislim, nije ni čudo da se žene opterećuju, tako da podržavam Jelenu, ajmo dalje. Manijaci. Marko pita, pitanje za Ninu, koje tenisarke su po njenom mišljenju podcenjene? I proti koga nikako ne voliš da igraš, ajde, to su dva pitanja zapravo. Uf, pa baš ne znam. Baš ne postoji igračica protiv koje ne volim da igram. Šta ti ne odgovara? Kakav stil ti ne odgovara? Pa baš ne znam. Baš nemam odgovor na to. Pa voliš udaračice ili voliš da ono, njihovu energiju ma, koristiš? Ma sasvim je sve jedno, zato što gledam to kao izazov. Evo, na primjer, Putinceva koja igra totalno suprotan tenis. Znači, kad sam vidjela da igram protiv nje, rekao sam, ok, znači čekaju mi ovakve lopte, ono, baloni i to i trčanje. Mislim, devojka ima noge... ko fudbaler, može trči do sutra. To je nešto sasvim suprotno od moje igre, ali ja sam izašla na teren, ono, to mi je izazov i sad ću da je pokitam i probat ću da nametnem svoju igru. I to mi je uvijek cilj. Tako da mi je baš svejedno sa kim igram i u posljednje vreme su me neke levoruke ono, saletale. Znaš, to je nezgodno. Naravno, levoruke su nezgodne. Ali nemam neki određeni tip da kažem u čoveče ne ona ili nešto. To je super. Tako da. A ko je podcenjen? Ja bih znala odgovor na ovo. A vi šta vi mislite? Pa ne znam, mislim, malo ovaj, i pitanje sad, da li mislimo medijski, javno ili... Da, ne znam. Prosto, da, ne znam. Dobro. Anja Bošnjaković pita da li postoji update na aferu Verdasco i Džumhur sa prošlogodišnjem French Opena? Pa mislim ne. Da ne, da. Ne, ne postoji. Da. Mislim da se ponašaju kao da se ništa nije desilo, a oni su probali to da prijave, je li tako? Da piše prijavu, ništa. Pa da, ne znam šta je sa tužbom. Pa, bila ta tužba da, na kraju? Da, bila je, ali odbijena. Ne, ništa. Ništa. A znači, gotovo je odbijena? Da, da, da. Još davno je odbijena. Da. Kako su, kakvi su, stvarno su nedodirljivi. Dobro.
Svaki turnir ima taj svoj polis i stvarno mislim da ne vredi da se svađaš sa njima zato što oni imaju neke ljude koje stoji iza toga gde tvoja reč ne znači bukvalo ništa. Koliko god ti probao. Prejaki su. Da. Marko pita, može li me uskoro očekivati nekog iz Novakovog tima kao gosta? Mislim da bi Miljana Manović bio odličan gost. Miljana je legenda. Pa da, Miljan je naš drugar veliki, samo što Miljan ima malo ovako strah od kamere i Miljan ne voli da se, ja nisam vidio čoveka koji voli, koji zapravo toliko ne voli da se medijski eksponira kao Miljan, nikada nije dao intervju za televiziju i malo ima i tu dogovor sa Novakom da se ne pojavljuje, to je neki njihov interni dogovor, tako da nekako mi se čini da ćemo sa Miljanom napraviti onaj pravi intervju tek kada završi potpuno svoju karijeru, ili bar kada izađe iz Novakovog tima. Da, i tu je pitanje opet šta, pa šta će sa, sve moći da ispriča. Pa bio, da. I sa Ranićem je bio jedno vreme, pa i opet bio u fazonu, jao, nemoj sad, molim te, prosto čovjek ne voli. Pa to je skroz okej meni. To je isto jedna vrsta privatnosti i ja to poštujem. Jel, to je redu, znaš kako, vraćamo se sada opet na priču o medijima. Dakle, postoji priča o njegovom poslu i o tome šta on zapravo predstavlja za jednog igrača posebno tog kalibra, a postoji ova druga priča koju bi verovatno neke kolege probale da isforsiraju, da priča o Novaku. Naravno, i iskoristili bi sigurno nešto. Sada onako tanka granica, čini mi se. Pa dobro. Jeste. I to je ono što je problem. Pa da, Miljan i Vlade Kaplarević, ono nikako, znaš. Kaplo je sa Matom Pavićem i šta znam već dugo, prvi dublaš sveta, čovjek osvaja Grand Slamove. On je meni pomogao, da kažem, u Australiji dosta i stvarno sam mu zahvalna, da njega nije bilo, ja ne znam kako bi igrala, jer sam imala neki problem, neki nerv me mučio i ukočiti se cijela noga i ne osjećaš nogu uopšte, znači ne možeš stojiš, tako da mi on mnogo pomogao svaki dan tamo. Vlade majster. Znači oni kad vide kameru, znaš, prekrivaju se peškirom, ono neće, beže. Vladimir Beška kaže, Viško, velika sam obožavati tvog serijala Football is Great, da li postoje takve vanvremenske legendarne priče za tenis koje bi mogle da se snime? Postoje neverovatne teniske priče, stvarno. Kada samo zagrebemo u još 19. vek sa Billom Tildenom i sa Gottfriedom Van Damom i te priče tim teniserima i teniserke, imamo neverovatne neke zaista sudbine. Bukvalno su teme za blockbuster. Da, sudbine, to što ti kažeš, su baš tu kakvi bili tu priče, i svetski ratovi i tako dalje, to su teme ljudi koji su za Hollywood, ja. Ljudi koji su morali da govore ne Hitleru, koji su morali da ratuju, koji su bivali hapšeni, koji su svaki, ja, to su sve Grand Slam šampioni. Da. Ali Grand Slam šampione, mogu da zamislim koliko tu ima sve raznih pričica. Koliko zanimljivosti. Ima ova Alvarez, ona Italijanka, iako ima špansko ime, ona je bila, njena ista životna priča je nevjerovatna, ali ajde o tome možemo nekom drugom prilikom. Znaš šta, moramo da odgonetnemo, mada pričali smo ti ja o tome, i ideja je uvijek onako tinja, nije zaživela još uvijek onako na pravi način da dođemo do realizacije te teme i te priče i tog serijala dokumentarnog, kako god da ga zovemo, ali u stvari ono što je najbitnije, ti ja moramo sada da istražimo da li je tenis francuska ili engleska igra. Pa i tu sad ali da ne pokrenemo novi rat. Bukvalno. Da li je na francuskom ili engleskom dvoru počelo, znaš? Znaš kako je kao nastala reč tenis? Ne znam. Navodno. Sramota me, ne znam. Ma dobro, tu sad imaš milijon priča, nema. Mislim, pokazala si u kvizu koliko znaš, tako da može biti gore od toga. Ali, znaš kako, kao navodno... Viško igra sa Lujem 14. Koliko ga je povredilo, ono što sam ga pecala. Pazi, neđu, prvi stoj, navodno na francuskom dvoru, kada se neko sprema da servira, ovaj drugi bi rekao te ne, što znači pažnja, u fazonu kao sad se fokusirajte, i onda su Englezi, koji su naravno sve to maznuli, to onako prilagodili svom jeziku i ispalo je tenis. I tako je navodno tenis dobio ime. A ček, ti zagovaraš priču da su Englezi to maznuli? Pa sve su živo maznuli, tako da me ne bi čudilo. Verovatno je ovo, da. Ali to rade stvarno toliko šmekerski da nemam reći. Vojnić 88, pitanje za Ninu. E. Da li osim dubla koji dobro igra, vidi sebe i u miks dublu? Da, vidim, ali mi je potreban malo bolji rang od ovog trenutnog. Mislim da sam sad trenutno 50 i neka, nisam sigurna. Ili da jednostavno nađem nekog ko je, ne znam, kao Novak i da igram sa Novakom. Mislim, pričali smo mi o tome, ali mislim da je Novak definitivno sad fokusiran, juri jednostavno neke svoje ciljeve, tako da bit će vremena da igram i sa njim, nadam se, kada,
kada on ostvari neke svoje ciljeve u singlu i single titulama koje juri. Pa sa Filipom možeš. Ali ovaj, ne znam da li možemo da uđemo. Ne verujem. Pa dobro je rangiran. Ali, pa ne znam zašto su katovi su mnogo... Katovi su mnogo ovaj, jaki za mix dubov, ali imala sam par igrača koji su me pitali, Pajas me pitao, mislim, to mi je bilo ono nevjerovatno, to je bilo pre 2 godine me pitao. A on je uzao sve što je moglo da se uzme. I kad me on pitao, ja rekao, ja, bože, ono nevjerovatno mi je mene našao da pita, ja rekao, joj, pa ne znam, pa nemam pojma i na kraju nismo ni upisali tada. Pitao me na isto... To sve što ste još sad Navratilovom igrali. A i sve ono što ne znaju da igraju, znaš. Loši su do Vlašija. I ne znam koji još ovaj... pitao me Ćačko naš, rekao, ajde, kaže on meni, ajde kao malo ovaj, da double rang. Ja kažem, ajde ti malo, ono, pomozi, znaš. Pa slušaj, da, vas dvoje ste ozbiljan potencijal za mix, stvarno. Mislim, da. Oboje ste fantastični tu i... Ma, moj odgovor je za mix, da, definitivno volela bi ovaj da igram, tako da bit će prilike sigurno u buduće. Skore vreme. Isti čovjek te pita, zbog svih nas amatera koji se povređujemo, šta je od naprednijih, pored standardnih terapija, najviše pomoglo prilikom povreda? PRP sa krvnom plazmom, tekar, indiba ili nešto peto? Tekar. Tekar. Ja sam imala povredu kolena, radila sam jednom PRP u životu, nije mi pomoglo uopšte. I na kraju sam radila fizikalnu terapiju jako dugo i to mi uvijek pomaže. I uvijek se vratim u Srbiju da na lečenje, zato što preko je jako teško naći dobre mašine. Ovdje imam neke svoje ljude koji stvarno imaju sjajne mašine, koji su uzeli preko, ali jednostavno, na primjer, u Španiji gde trenutno živim, nekako ne vjerujem baš u fizioterapeuta. Oni sve rade rukama i ja ne vjerujem u to. Ima ljudi koji se kunu, to njima je to sve. Ja mislim da to dosta dugo traje, jako je sporo oporavak kad radiš samo rukama i jednostavno moj problem, na primjer, sada ne može da se reši rukama jer je to ruptura u pitanju, ne možeš ti magiju da napraviš rukama tu, tako da. Mašine, definitivno probala sam Indivu, Indivu imaju u Španiji, to je u stvari, radi na istom principu kao tekar, ali ja meni je lično više prijao tekar, jednostavno su brži rezultati, brže se oporaviš, tako da. Znači, ovdje kod nas najbolje, a? Ma da, ja radim više stvari, ali je tekar jedan od njih, da. Dobro. Da. Petar Petros pita, ima li Nina momka, pita za druga? Ne ima Nina momka. Znači, ona kanta sa sladoledom čeka. Ona puna. Joj, ma da, znam toliko ljudi koji kada su zajedno, kada su u vezi, da su uguje čovječe, su stalno zajedno, stalno nešto jedu, mislim. Tako da, ne, neka, dobro mi je tako, ovako. Tako, paziš na liniju. Dobro našla si razlog, ajmo, vas. Oktribi pita, da li ste nekada popričali sa bivšim teniskim legendama koji sada rade kao vaše kolege komentatori, Johnny Mac, Pam Shiver, Chris Evert i slični? Pa da, sa McEnroe smo više puta popričali, on je sjajan, sa Willanderom isto je sjajan, moram da kažem, iako ljudi onako imaju ovde dosta drugačiji, prosto drugačiji gledaju njega zbog svih onih izjava. Igrali su, neko je zezanje bilo kada se završio dan na US Openu, da li 2015. bila, nisam siguran, i Willander i McEnroe na terenu. Znači, Willander sada igra sa Federerovim reketom, a McEnroe dolazi i namjerno potpaljuje vatru u zonoletov reket, probaj ovo je reket najboljeg, evo, ovo igra samo, znaš, i tako, ajde, uzmi noletov reket, ne, kao, ovo mi odgovara, to je u redu. Malo su bez veze prebacivali, dakle, ništa posebno, ali McEnroe, znamo koliko naginje na noletovu stranu, u stvari, jeste i kritičan, ali baš onako gotivi taj noletov pristup, tako je. A opet, sa druge strane, da. Da, ali to peckanje sa reketom, kaže, uzmi ovaj reket, ovo je ipak ozbiljan reket, da. Marko pitao, kakvim se odnosima sa Novakom i da li nekad dobiješ korisne savjete vezane za igru? U sjajnom sam odnosu sa Novakom i dobijam savjete i najviše smo se družili ove godine u Australiji, jer vidimo se na Grand Slamovima uglavnom. Nemam priliku da ga viđem ovdje u Beogradu, ne poklapamo se, on dođe kad sam ja uglavnom u Španiji, tako da se viđemo na turnirima i da, volim da popričam sa njima, ima neku posebnu energiju i da, pomaže mi definitivno, da neki savjet ponekad i jednostavno samo biti sa njim, pričati, zezati se, mislim,
znači dosta i videti neke njegove navike. Imala sam priliku naravno da ga gledam dosta puta dok je igrao i pokupiš neke fore s njegovog meča, vidiš kako razmišlja, tačno se vidi kako, na koji način on pobeđuje igrače koji su neverovatno dobri. Ovaj, i rezultatski deluje to toliko lako, a u stvari nije lako kad gledaš koliko se oni bore i on je toliko mentalno jak da je to neverovatno. Znači, to je nešto što mislim da svako može da nauči Novaka. Kad smo već kod Novaka, evo, prosto počeo i turnir u Beogradu, a mi skoro da ga nismo ni pomenuli, ovaj muški turnir, evo sutra baš Novak ja igra. Ja te čekam na jednom drugom pitanju, ali nema veze. Ma ja mislim da svi znaju da je muški turnir u Beogradu i da pola ljudi nije znalo da je sa ženski igrao, ali dobro. Ne, ali uopšte je jako malo isprećeno sve, da si primetila koliko nema neke energije pa sada. Da, ali... Zbog publike, verovatno, zato da, što nema. Da, i... da, da. Ali zaista mislim na oba muške, na ženske, prosto kao, ne znam, toliko dugo čekamo ta velika takmičenja i sada se to dešava i nekako prolazi toliko ispod radara sve. Ma mislim da je samo publika problem, zato što mislim da poslednje dve godine mislim da smo dovoljno izreklamirali tenis ponovo u našoj zemlji i da bi svi definitivno došli bar zbog Novaka ono, na taj turnir i mislim da bi tribine bile pune, tako da definitivno ovaj COVID je zezno sve. Da. Da ne psujem. Sutra igra Možeš, Novak. Možeš slobodno. Neću. Ovdje, rekli smo. A šali se, to sam rekla zbog onoga što smo pričali, inače ne. Da, dobar je, super je turnir, stvarno. Novak, Monfils, Manarino, Basilashvili, sjajni igrači. Da. Anduhar, bio u Ženevi. Anduhar, ti ga mnogo gotiviš, ovde sa Beogradom ga pominješ stalno. Izgubiše danas i Kecmanović, i juče izgubio Topo, Lajević je pobedio konačno, Međedović izgubio, Lajević je danas plakao, ste videli to? Ne. Plakao je. Kad je davo izvedno kraja meča, su mu krenula suze. I toliko je bio, toliko je rekao da je srećan, da se osjeća kao da je osvojio turnir. A možda je izbacio neke svoje demone, konačno, znaš, imao je seriju poraza i toliko se nakupilo već da je morao negde da ventilira. Baš je onako bio, baš mu je ono pao neki veliki kamen sa srca, baš mi je drago što je... I meni je baš drago zbog toga. Ali super je, vidiš, Hamad se dobro nosio, Topo je uzeo set protiv Korije, Topo je 2003. godište isto. Da, baš mlad. Da, ima i u muškoj i u ženskoj konkurenciji, ima ta generacija 2003. recimo, koja je sjajna, a zapravo devojke su 2005. četvrto i peto, ima nekoliko fenomenalnih igračica, pa Lola igrala sada. Lolu sam upoznala, da, bila je sa nama u reprezentaciji, sjajna jedna devojka, jako skromna, ali ja kad čujem 2000, ja kad čujem su ljudi mlađi od mene, ja se isključim. Znači, Olga, ono, tri puta moram im ponavlja koje godište, koliko ja nemam pojma. Tako da, da. Mislim, to je sjajno, stvarno, što imamo takve igrače. Ima budućnost, definitivno, to je najvažnije. Da. Lazaro Suvlakis pita Viško, si gladan? Suvlaki bi mogao odmah. Dobro bi nam došao jedan Suvlaki, jedan da. Jedan giro Suvlaki i sve. Nećemo u paraliju. Kako ćete sad da klopate, kako ćete se hraniti sad u Parizu tokom? Da, u stvari, samo si jedan dan u karantinu. Da, jedan dan u karantinu i to dok si u karantinu, to obično ti pošalju na sobu i čim izađeš iz karantina, ti možda izađeš van sobe, ne možeš izaći van hotela, tako da si opet u nekom vrstu karantina. A šta dobiješ tu za klopu? Možeš da naručiš nešto? Sećam se da je... Da, možeš. Od tog trenutka kada nakon ta 24 sata možeš da naručeš na sobu, Uberici ili to je uglavnom Uberici, pa naručiš nešto. Pošto sećam se u Parizu, prošle godine nije bila dobra hrana u hotelu, baš je bilo loše. Na terenima je sjajno to, mislim, to ne može da se komentariš uopšte, ništa loše na Grand Slamu, imaš razne vrste hrane, voća, sve zdravo, imaš i ono nezdravo ako poželiš da te uteši nakon nekog meča, ali Uberici, da. Đole, pitanje za Viška Igora, rekao bi da si... ne, to je apropo šale od pre nekoliko emisija, da. Da li ste ikada u karijeri prenosili meča da na meč lopti niste rekli koliko je vremena proteklo do tog trenutka? Dajte malo originalnosti, koga briga koliko je traja meč? Ima. Dragi Đole, to nije to stvar originalnosti, to je, ja uvek kažem, ali to je stvar prosto... nekog onog fazona, uvek kažem da si igrao 2 dobijene seta ili 3 dobijene seta i koliko ostalo do kraja, a na kraju krajeva neko i nekoga zaista i zanima, ne nekoga, nego dosta ljudi zaista zanima koliko je vremena proteklo do tada, tako da Đole, i ako te nerviramo, nastavit ćemo da govorimo. Đole, pogledaj moju majicu.
tvoju majicu. Da, šta kažeš na majici? Dobro, sviđa. Ovi, sad da, sam rekao ovi, to je naš drugar Milan. Pričat ćemo o jednoj lepoj saradnji koja će uskoro da krene. Vladimir Beško pita šta je sa Moskarelom, je li odrobijao za ono flertovanje sa Ball Girl? Moskarela je i dalje... Nema ga već neko vreme. Pa nema ga, ne, on je i dalje na ledu. Da. Aha, ne znam. Pa bilo je. Mislim, ali ne samo on, nego podsjeti me koji još, Steiner. Ali nije zbog toga. Zbog drugog, naravno. A ne, Steiner ali je prekršio pravila što intervju. Se oglašavao bez dozvole. Jeste. Da. Ali sudijama stvarno nije lako. Sudije su bukvalno toliko su... Znaš da oni ne smiju da daju intervjue sudije, to znaš? Ne. Oni nemaju pravo da daju intervjue. Ako hoću intervju sa sudijom, moramo da pošaljemo spisak pitanja. Taj spisak pitanja ide na odobravanje u ATP ili VTA. I onda ti izbace jedno 80% pitanja. To bi trebalo nama. Čekajte, zašto biste uopšte intervjuisali sudiju? Da ga pitate kakav ljude... je osjećaj suditi. Da, ljude zanima jako, žele da čuju ono, Lajanija. Kako se dolazi dotle, znaš. Lajanija, da. Mariju, i tu sad ima stvarno ovako dosta... Pa, mislim da bi to trebali nama da uvedu ta pitanja, pa da budemo, pošto ima stvarno nekih ono smešnih pitanja na konferencijama za štampu. I kad gledam druge ljude, ono isto. Stvarno da. neka pitanja. Večeras, pa... kakvi smo? Sjajni ste. Ma, top 20, ajde. U osmo skočili. Čekaj, onda smo nosioci na Wimbledonu. Ovo smo. Ajde sada, ja to malo da vam dignem samo poznanje. Ovo je polufinale Grand Slema, bilo lagano. Viš ko se stroza skroz. Evo još malo ćemo, ćeš izdržati. Slobodno. Ti si car. Drži me ova voda. El Maestro, po vama, koji bi outsider mogao napraviti iznenađenje i proći 3-4 kola na Roland Garrosu? Outsider? Kako? Pa da, ko bi mogao napraviti neki bolji rezultat? Ovo što kažu Dark Horses. Ko su eventualni Dark Horses na... Ajde, ti si stručna za ženstvo. Pa možda, ma nisam, zato što ja uglavnom gledam samo sebe, uopšte ne pratim što drugi rade, ali Pa recimo Nina Stojanović, a? Pa dobro to da, nego to se podrazumeva. Ne, ja verujem u sebe. Ja samo da se osetim fizički okej, ja mislim da sam ja, znači nema limita. Bukvalno, samo da se na to skoncentrišem i očekujte iznenađenje. A mislim neki kvalifikant sigurno, znaš, tu uvek imam neki osjećaj na Grand Slamu. Naprimjer, devojka koja me je iznenadila je Osorio, ne znam da ste pratili, iz Kolumbije devojka. Ona je osvojila VTA titulu skoro i gledala sam baš pre par turnira i pita me trener šta ti misliš, je li ona može da bude neko iznenađenje, da li ona ima kapacitete da uđe u 100 i ako ima zašto. Ja sam rekla teniski mislim da nema, ali je takav borac da je to, da ona može sa tim, jer imate toliko tenisarki u 100 da ja mislim da teniski nisu nešto ili tehnika ono katastrofalno nešto, ali koliko idu na glavu ili na borbu jednostavno. Mislim da je to jako bitno u ženskom tenisu, jer ženski tenis onako varira gore, dole, nisu svi stalno konstantni i mislim da je zato i najveća razlika u tim rangovima. Mislim da je važnije nego u muškom tenisu taj aspekt. Da. Mentalni. Da. Mislim, naravno, važan je jako u muškom, ali u ženskom pogotovo. Da. Zašto? Zato što je manja razlika u kvalitetu između igračica, pa je onda to temo. Ne, mislim da svaka devojka, sve devojke koje su, znači imaš i one 200-te koje su, čak i 400-te, imala sam priliku da igram u Kini protiv devojke koje je 400-ta, 800-ta, njen tenis, to je fantazija. Ali sam ja tu bolje u tom trenutku jer imam više iskustva, razmišljam drugačije, mirnija sam i slično. Tako vidim razliku između sebe i neke koje je bolje rangirane u mene ili neke koje je 20-30. Mislim, i mene to motiviše jer ja vidim u tim nekim trenucima, tačno vidiš razliku kako ja razmišljam, a kako, koju odluku ona donese i tako dalje. Tako da, mislim da to razlika i da je definitivno u ženskom tenisu jako bitna glava. Imaš ozbiljno obožavaca, samo znaš. Stvarno. Saša Kuga, preslatka si, Leon Stanić, legendo, povedene su pobjede. Joj. Baš si onako dobro pa baš lepo, jer nemam priliku da ne gledam followerse i to ono o čemu smo pričali i nemam priliku da vidim
šta ljudi misle o meni, tako da baš lepo ove da čujem da... Da, mnogo ljudi je, eto sad kada smo načeli tu temu i pričali smo koliko smo se dogovarali u stvari da dođeš i tako dalje, mnogo gledalaca je pitalo kada će da gostuje Nina, hajde dovedite Ninu u goste da sa njom pričate, zaista je onako interesovanje bilo ogromno i želi su ljudi da te čuju, da čuju. Mislim, lepo je čuti baš. Zašto smo pričali da nisam baš medijski ono nešto, da stalno pišu o meni, tako da baš lepo. Drago mi da ljudi znaju i da podržavaju. Teniska publika apsolutno zna. Ovo su sada neki mas mediji koji udaraju malo šire, ali ko se bavi tenisom, apsolutno da, i jako, jako im je drago bilo kada smo objavili da ćeš ti biti gost. Evo, Ana Ćurčić kaže, bravo Nina, divna, borbena, uporna, hrabra, inspiracija za mnogi, zaslužuje veću podršku, vidljivost, njeno vreme dolazi. Super. Hvala. El Maestro pita, ko ti idol i koja ti najdraža titula? Idol mi je bila Šarapova i više nemam, jer sam sad došla u taj neki, u tom sam nekom trenutku gde su mi oni sad svi neko rivali, ne vidim nikoga kao svog idola. Porasla si. Da, ali Šarapova mi je bila definitivno, zato što mi je nekako, mislim, volim taj njen agresivan tenis i bila mi je u sve to plus elegantna na terenu nekako, baš onako. Ona je imala harizmu neverovatnu. Jel te da se slažeš? Da. To je bukvalno, ona uđe u prostoriju i nekako svi gledaju. Da. Ništa ne, on samo uđe, svi gledaju, prosto bila je takva. Da. A najdrža titula? Najdrža titula? Pa ne znam sad. Baš ne znam, mislim, ja to koliko si... Pa smo naučili koliko ih je bilo? Pa ne, rekao si, da, sad se ja kažem, rekao si da ih je bilo na 55 finala sam igrala. Da, a 34 titula. Da, tako da ih je bilo dosta. Nemam sad, ne mogu da se setim, sad ste me baš zatekli, ali svaka titula je naravno draga. Pita SK fan. Mišljenje o Bernardi Peri, nju nekako izostavljate iz priče balkanskih igračica, a ipak ima balkanske krvi. Bernarda Pera je moja jako dobra drugarica, tako da imam stvarno sjajno mišljenje o njoj. Imala sam priliku u Australiji ove godine da treniram sa njom dve nedelje, zato što smo imali taj blok treninga dve nedelje, moraš da treniraš sa istom osobom. Tačnije nedelju dana, pa drugih nedelju dana menjaš i na kraju mi nismo menjale baš zato što smo se slagali i baš zato što je Bernarda Pera sjajna igračica i sjajna devojka i van terena, tako da sve najbolje mislim o njoj. I imala sam priliku da igram protiv nje na turniru gde sam osvojila svoju prvu WTA double titulu, sećam se, izgubila sam taj meč i bilo je prilično tesno, ali naterala me, da namučila me je i levoruka je, nezgodna je. Ali jedna vrlo simpatična devojka ovako i van terena. Vrlo lepa devojka. Jest. Imaš ponude da ti budu sparing partneri, dubl partneri. Mi ćemo da tudamo na kraju. Biće i potrebni za... Ne, još je rano. Pitanja su da li će biti publika u Beogradu, više pitanja je, pa koliko znam, ne, ali tako? Pa ne. Isto je sve kao i za ženski turnir. Ja mislim da ne, da. Ne, ali ljudi malo šize zbog tih dvostrukih aršina, jer nešto sad može kao okupljanje, a ovo ne može. Pa zato što se ATP je malo tu napredniji od WTA, znaš, i onda nama su poslednji dan rekli da mi koji smo iz Beograda možemo spavamo kod kući, inače bismo bili u karantinu u hotelu, tako da sam ja spavala kod kući. Dobro, ima veze sa tim i ima veze sa merama koje je propisala država u kojoj se igra turnir. Pa ima, da, ali stalno se to menja, tako da za sad, pa ne bi me čudilo, mislim, i da promene, ali mislim da neće, turnir je već počeo, tako da ne bi trebalo da menjaju sad. Država na nešto zažmuri, na nešto neće. Da, ima sad baš i ovde komentara, tako malo ide se u politiku, ali ako sada krenemo od te neke vode, prosto, da. Bez obzira što si ti fenomenalna i stalno pričaš da se opustimo, ja sve vreme razmišljam o tom letu. Nemoj. Ma pusti ti, posle izgubi prvo kolo i onda kaže, ova dvojica su me... Nikad, ne. Ne svaljam krivicu. Ja sam jako samokritična. Čak i da se desi da neko drugi kriv, što je nemoguće, nikad ne kažem to. Znači, uvek sama sebe, onako, čak nekad i previše. Ima ona komentatorska kletva, znaš, kada... Čuvena. Uvijek komentator kriv kada neko izgubi, kad tvoj favorit ili za koga najviše izgubi, onda ba, one, šta je onaj pričao, šta sad ovo, šta ono... Dobro, toga će uvijek biti, zato se ja ni ne osrćem, ni na to, ni na naslove, ni na šta. Tako da samo svoje gledam i osmehnem. Da, ali nije to lako, je li tako? Pa nije lako.
izgraditi taj neki, tu neku branu i eventualno selektovati samo neke informacije, što je jako teško. Dakle, ili brana potpuna, ili se otvoriš potpuno i onda... Džumi recimo priča o tome. Džumi nam je puštao snimke koje je dobio, ali on se tome smeje. Znaš, a meni kreće ovako stomak da radi, meni je teško to što slušam što je čovek rekao nekome, ali on je toliko presičao u glavi to, da ne da nema problem, nego bukvalno pušta i svima pokazuje, vidi kao Džumi što se dobro. Baš ne deluje kao neko koga briga to. Mislim, pa to ti kažem. Pa i nije ga briga. Ne. Aha, znači njega to pogađa. Da, prelomio je i to je to. Ne pogađa ga uopšte. A ne, ja sam mislila da ga pogađa, zašto mi deluje kao baš što naproti, da ga... Baš naproti, nego kažem ti, dobija poruke i pušta kao vidi šta mi ljudi šalju. Znači, potpuno je... Što meni ljudi šalju, svaki put kad izgubim meč, to su grozne poruke. I ubiću te, i naći ću te, i tvoju familiju, i svašta, i psovke, i mislim... To je najviše na Instagramu, primam te poruke, ali ja to odmah vidim u ćošku, negdje imaš opciju da izbrišeš i da blokiraš, ono blokiram takve ljude, ali to nije prijetno, jer ne možeš ti da skineš tu opciju neku, ali ja sam, mislim, i društvene mreže sam prvenstveno otvorila da mogu nađem i double partnerke, da mogu da, mislim, sponzori su ranije tražili ono Wilson oprema, čisto da otvoriš društvene mreže, inače ja u životu ne bi imala društvene mreže, jer smatram da to... Zlo veliko. Jeste, ali iskreno, znači neću ja da pametujem, ali ne možemo, mi sportisti ne možemo bez društvenih mreža. Znači sutra ako neko hoće da ga reklamiraš, on će ti tražiti da ga reklamiraš na toj društvenoj mreži. A treba i ti na terenu. Za posao ti treba. Mislim. To je to. Ali da je zlo, jeste zlo i jesmo mi svi teniseri na tom telefonu kad smo kad imamo slobodno vreme, ali ja to stvarno pokušavam da menjam i prethodne godine sam dosta promenila i mislim da tako treba, mislim. Apsolutno te podržavam, jer ti ne možeš, ma koliko si jak, kad tako nešto pročitaš, čak i krajičkom oka, ma da. Ne možeš da se ne presečeš u trenutku. Jest, nije prijatno, ali ja sam toliko takvih poruka primila, ne možete zamisliti, tako da je mesa, toliko dobar dan, izgubim meč, ja znam da me čeka ma minimum 50 poruka od ljudi koji se klade. Kladioničari, da. Ma da, mislim, kako sam ja upropastila nekoma život, dečko, ti nemoj da ideš da se kladiš, sam sebi upropaštaš život. Naravno, nikad se nisam usudila da odgovorim, ja sa takvim ljudima ne možeš da razgovaraš, jednostavno, ne treba trošiti vreme za ubeđivanje takvih ljudi. Mislim. Aleks isto imala jezive stvari. Jeste, pričala mi je da je poslala i policiju na vrata. Ja bih slala stalno da mogu, ali jednostavno želim da se mešam u te stvari, samo izignorišem i ono, samo da se ne desi neko da ti dođe na vrata jer imaš i takvih ono psihopata. Mislim, stvarno nije, toliko ima stvari koje ljudi ne vide, znaš, oni ljudi samo gledaju uspeh, ali ima toliko stvari. Sad si me podsjetila, zlopotrebit ću samo kratko, neko mi poslao poruku da sam, nisam video tada, pre par nedelja sam dobio, neko je napisao kako ja reklamiram kladionice, a pljujem ih. Mislim, što je, mislim, moram da kažem, potpuna glupost, jer da, ja jesam davao glasove za neke kladionice, ali ja ne pljujem kladionice, ja samo ljude stalno opominjem da budu oprezni sa klađenjem. Da. Ništa više toga i to ću stalno da radim. Ako je to kritika kladionica, onda jeste. Ali imam u svojoj okolini imam ljude koji su u velikom problemu zbog klađenja i kojima pomažem koliko god mogu na bilo koje načine i ti znaš neke od tih slučajeva i samo im kažem, ali budalo, nemoj to više da radiš. I pomažem sa željom da se opameti. A ne mogu da imam empatiju prema ljudima koji imaju problem te vrste, jer je to dokaz tvoje slabosti, to je tvoj porok. Ušao si u to, iako znaš da će zbog toga da najebe, izvinjena, da najebeš i ti i svi koji te vole i dalje to guraš. Ja tebe ne mogu da žalim. Hoću da ti pomognem ako te volim, ali ne mogu više od toga. Da, razumem. I to su strašne stvari, to što dobiješ, to su ljudi koji su na nekom... To su patologije, na što je to. Da, jeste. Dobre. Jednostavno ne vredi s takvim ljudima započinjati išta, neće ti promeniti njegov život ako on toliko u tome da dozvoljava sebi, da traži tebe, da tebi nešto ono upropasti, da tebi napakosti, da tebi stvari neku krivicu za koju je on kriv. Mislim, to daj neke lepše teme, daj nešto ajde, sad. Ajmo neka pitanja. Ovako. Evo, pitaj ajde, ljudi daj, za majice, gde mogu da se poruče, evo, sredit ćemo nešto. Moći ćemo, mislim, šta je ovo, 100 evra majca, tako, mislim, vrlo je... Sića. Pa, da, daćemo tu dobru cenu za početak. Evo, Nina, možeš da kreneš sa shoppingom svojim ovde. Pa ja se šalim, ljudi. Dobro, pa ima ovde sada svašta, svačega, evo, polako ćemo da završavamo, da. Saša kaže, što ti viško čudi što je sport na poslednje mesto politike, broj 1, izlaze kao iz frižidere, pa da, mislim. Da moguće da ljudi samo vas pitaju nešto?
Ništa gošće. Pa možda smo i među 100, ko zna ako smo već toliko, znaš. Evo, Leon Stanić kaže, viš kao top 10 novinara planeta. Evo, majke mi, evo, pročitaj. Pa šta da ti kažem? Jao. Dobro, ajde da nađemo. Evo, Pera 8484 kaže, ženski sport generalno poprilično neinteresantan, ne samo tenis. Pa ti nemoj da ga gledaš, druže. Ne, kratko i jasno. Ne, ništa loše čoveku, ali ako ti je nešto neinteresantno, nemoj da gledaš. Po meni nije vredno da komentarisati. Prebaci kanal, gledaj muški tenis. A nekad su žene, zapravo tenisarke su bile obavezno najbolje sportistkinje planete. Sada, ok, sad je, ko je dobila Osaka, tako sada dobila Laureus. Da. I Serena je dobijala, ali u poslednje vreme to više nije baš tako često slučaj. Nekako mi se čini da su neke sportistkinje u nekim drugim granama, atletičarke neke, da, plivačice atletika, su dosta popularne, nekako kao da s ženskom tenisu nedostaju ta super imena, znaš, ti planetarne megazvezde. Mislim, Serena ne mogu se one stvoriti nijotkuda, one moraju krenuti od nekud, da bi došla tu gde su Serena, Šarapova i svi i sve zvezde. Mislim, da, to je proces koji biti, traje. Tako je. I to su godine. Tako je, ne možeš ti odavde doći sa 500 na prvo mesto i sad biti zvezda i popularna. Mislim, ne izu tako. A opet kažem, ljudi ne razumeju, tako da... Da. Čekaj, dogovorili smo se da ti šopinga nikad nije dosta, je li ti dosta putovanja? Koliko si preletela do sada ove godine? A nisi mnogo igrala? Jako dosta, puno. Mislim, ne znam kako da ti govorim na to pitanje, jer ja kada putujem nemam priliku, ne samo ja igrači, da vidim grad, jer već žuriš na sledeći turnir, tako da, putovanja nikad dosta, ali i familije nikad dosta, tako da to putovanje jedino što mi fali mi je porodica, ništa više, tako da mogu da idem gde god. Ako će i porodica da dođe, odlično. Tako da volim da putujem. Navikla sam jednostavno da sam stalno u pokretu. Znači nisam nikad na jednom mestu. Dve nedelje. Beograd ti je dom. Barcelona ti je trenutno mesto gde radiš. Da, tamo živim u stvari. Da, tamo živim. Kad nisam na turnirima, kada treniram, ja sam tamo. Ja sam obično bila u Beogradu, na Novaku. Ali nisam već 2 godine. I osamostalila sam se i nije lako, mislim, živeti sam, ne imati toliko prijatelja, dosta sam prijatelja izgubila, tako da, ne samo zbog toga, nego vremenom, i zbog sporta, i zbog ovakvog načina života, jednostavno je drugačije od drugih ljudi, neko ko, mislim, to je isto teško, ja sam jako emotivna osoba i nisam imala nikad previše prijatelja, ali tih par koje sam imala, tih par koji imam, neke sam, kažem, izgubila zato što jednostavno ne mogu da razumeju to putovanje ili šta znam. Pa kad niste zajedno, ima... prosto to, znaš. Da, ali ima i, mislim, ima tu i drugih stvari, nema pojma. Nije lako svako držati ni da imaš dečka, ni da neko ima devojku, mislim, stvarno nije lako, pa samim tim prijateljstvu. To je ono što nedostaje i to je ono što mene hrani, mogu reći. Ja kad dođem u Beograd, znači ja sam sa porodicom, sa društvom, sa vama ovde što pričam, ja ne mogu da vam opišem koliko meni ovo znači, ja konačno pričam sa nekim, jer na turnirima je teško naći nekoga sa kim ćeš iskreno pričati. Tako, da. Pa rekla si na pre početka da si uglavnom sada navikla da odgovaraš na engleskom, da su jako... Da. Jeste, da stalno mi intervjuše na engleskom, jer ne igram turnire ovde u Srbiji, nego širom sveta, putujem i navikla sam, onda nisam navikla kad me neko nešto pita, međutim sad sam se super snašla ovde sa vama, baš sam se raspričala, baš mi prije da pričam konačno s nekim na srpskom. Tako so da, you had a great time tonight. Yeah, we did. Great. Ništa, stvari su spremne, znači odavde na aerodrom direktno. Direktno. Nina, ajde ovako za kraj, obično nam ispričaju naši gosti neku super anegdotu. Je li imaš nešto ovako što bi mogla da se nakeca? Sa mnom sigurno ima 500 miliona, pošto samo nikad nije dosadno nikome. Ali... Šta je ispričala Alex? Ne mogu da se setim. Ne mogu ni ja da se setim, ali bila je neka dobra. Ja nisam gledala, pa ne jasno. Olga je pričala kad su bile u Mumbaju, gde su bile. Da, kad su zašlo neki mnogo crn deo grada. Dobro. I kako su maltene jedva izvukle živu glavu. Kad sam sad pomenuo Indiju, sećam se da sam bila u jednom gradu, zove se Pune,
I šetala sam ulicom sa mamom i neko mi je rekao kao da je normalno da se, znači ne zezam se, da je normalno da tigrovi, tipa 2 sata odatle, šetaju slobodno negde, nema pojma, životinje onako, i da se dešavalo da dođu pune u taj grad i da se desi da ubiju jednog, dvoje, nemam pojma, i odu. Ne znam, i to je stvarno bilo i na vestima. I ja kad sam to čula, ja sam rekla, mama, idemo u hotel ovog trenutka, znači, ne. Imala sam jedno, sad se setila, putovanje u Kinu, išla sam sa mamom, sletale smo na aerodrom, ušle smo u taksi, Kinezi naravno ne pričaju engleski, pa im daš nekako na papiru, ne znam ja šta, daš im adresu i on krene čovjek da paniči u kolima, da vrišti, da se dere, da izađi iz auta, ono, tera nas napolje, rekao, šta je sad bilo, mislim, nisu oni tako nepristojni. I desilo se da smo mi u stvari sletali u pogrešan grad. I ja nisam mogla da veram. Mi smo došli u Guangzhou, koji je jako poznat grad u Kini, a turnir je bio u Guangzhou, znači samo jedno slovo, ne G nego Q, kao Q, Guangzhou. I ja gledam mamu i ne verujem, ja kažem, ma nemoguće, ja kažem, vozi dečko na ovu adresu. Tako da smo mi sletele u totalno grad koji je poznat i mislili smo da je tu, ne znam ko je kupovao karte, mislim da nisu moje, nego su preko agencije, stalno uzimamo preko agencije, rekao, poslali ste nas u neki grad, a Kina, sva sreća mala, jel? pa znači, užas, i onda smo čekali par sati, išli smo na drugi let, šta? Tako da se sećam toga, imala sam raznih nekih situacija, ali eto, jedna od tih, eto, posjetio si me na tu Indiju, to, mislim, i majmuni im šetaju po ulicama. Znači, i pume dolaze u pune, ja? Užas, ali ne, stvarno, znači, nije šala. To kad sam čula, ja sam pitala par ljudi da ne budem neko pravi on idiotom, jer rekao, ovo realno, kaže, da, to se dešava. Ali on kao, pa ništa, jedan manje, šta je to njima, mislim, koliko ih ima, ono strašno, isto i u Kini koliko ih ima ljudi, nema gde nema ni Kineza, ali ja volim Kinu, ja volim da igram u Kini, stvarno imam dobre rezultate tamo, tako da je dočekao neki septembar ponovo te turnire. Tamo se diše u to vreme, tamo oni vazduh je, ono to je jedino, da, i u Indiji isto, i pametni Kinezi od kad su oni počeli da nose ove maske, mislim, zato što ljudi umiru tamo zbog tog vazduha. Ne, to nije tamo, bukvalno ti žvačiš onaj vazduh. Otrovno je, jeste. Ja ne znam kako možete da igrate, mislim, jel to smeta malo? Ne, navikneš se, mislim, ne, dišaš taj vazduh koji je tamo, mislim, ne možeš da biraš. Ne možeš naći bocu sa sobom. Tako da, ja da mogu, ja bi u Kinu nosila 500 miliona boci, zato što je stvarno, ono je užasno. Čim, od trenutka kad sletiš, kad udahneš, ono, znaš, ono je obično, udahneš i kažeš, što lepo. Tamo hoćeš da umreš kad udahneš, ali mislim da je to je normalno i na vreme su počeli da nose maske i evo, i mi smo toliko pljuvali maske i evo sad nosimo, tako da šta reći? Doći će bolje vreme. Hoće. Nina, puno ti hvala, jako nam je bilo drago što si bila gost. Vidim da ti je bilo prijetno. Jeste. I nama je bilo jako prijetno. Ja ću te zamoliti da se potpišeš na tu šolju dok Ivan i ja damo naše pozdrave, a i ti možeš ako hoćeš da... Baš je lepo ovo. A i ti hoćeš ako želiš da se da pozdraviš nekoga posebno. Ko će prvi pozdraviti, Ilija? Pa ajde. Pohvalila me jedna drugarica, tu što ste pročitali njen komentar, to je moja drugarica iz osnovne škole i sam mi puno srca što se setila i što je ispratila mene. A ste u kontaktu? Jesmo, ali mislim osnovna škola stvarno baš znači. Super. Tako da nju pozdravim svoju familiju koja me podržava od početka moje karijere i sve smo gurali sami do sada i jako mi je drago što da kažem, ja za sebe smatram da sam uspela i smatram da ću tek da napredujem još, tako da idemo jako, ovo je tek početak. Ja pozdravljam, u stvari ja pozdravljam i hejtujem danas, onako imam dva. Prvo, pozdravljam sve one koji kad god vide bilo kakvu onu poruku, odmah šalju za humanitarnu pomoć, za klince, evo, skupljena je lova za malog Gavrila Đurđevića i zbog toga sam presrećan i ujedno veliki hejt svim onim sotonama koji dozvoljavaju da jedan lek košta 2,5 miliona evra za jedno dete. Tako da su mi tu sad potpuno onako pomešani i zato pozdrav svima koji su pomogli i hejt svima koji se trude da to onemoguće. Ja ću da pozdravim sve one koji su srcem topili čelik. Ivan je uvek, to je,
otprilike sad treba cijelo večer da razmišljamo, znaš. Da. Ali zato je to naš drugi Van Gogh Velice koje... Ali kasno je, pa. Jeste. Kasno je, pa kreće avion. Otvori, molim te, picu da imamo što imamo za klopu danas, hoćeš da njamniš malo nešto. Ja, ako je debelo testo... Da. Yes, please. Najdeblje. Najdeblje moguće. E, mnogo sreće. Mnogo sreće. Hvala i ajde ponov. To, finale Roland Grossa, da ješ na olimpijadu i to je to. Ajde, pa se družimo ponovo. Sve najbolje, Nina. Vama hvala puno. Ćao. Ćao. U, ali zamrisalo.